Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Aleksandar Kristijan Golubović, čovek koji je pobedio 90. i koji pobeđuje ove 2000. Kristijane, dobrodošao ponovo kod nas. Dobro vas našao, napokon. Da, evo, nismo se videli godinu dana, ona emisija je bila zaista gledana što smo snimali u Kraljevu i ljudi su prenosili to što si ti odande govorio. Često se za tebe vezuju tuče, ferke i ostalo, ono što je nekad bilo, a što više nema. Kako je sad stanje? Dakle, ili ima sad ferki na ulici? Ili se odmah potežu noževi? Kakvi noževi, pištolji i ostalo? Ma ne, to se davno već izgubilo, ne sad, nego davno se već izgubio taj fair play. Retko ko te po tim srednjim školama čujem ili tako, negde da pristanu dvojica da se obračunaju fair play pesnicama i da posle budu i ortaci, kao mi nekada, pozdrave se i šta ti ja znam. Nema, to je izgubio svaki smisao. Sad momentalno taj smisao se izgubio kada svaka ekipa želi da bude što surovija. E, tada prestaje sve. Jer sve je već viđeno i onda ajmo da po uzorima na neke mafijaše iz beloga sveta ubijamo, bijemo, ponašamo se, nismo više svoji. I da pokažemo drugima da smo surovi od onih prethodnih. To je pokvarilo taj smisao za fair play, smisao da ne smeš pred ženom i decom da ubiješ čoveka, koliko god da ti je skrivio, već da ga sačekaš viteški negde, ajde, da kažem viteški, sačekuš, ne znam koliko je viteški, kad vas čekaju u zamci, u zasedi. Pa koliko može ona da bude viteška da ga sačekate ispred kuće i da ga ubijete tamo, ali opet je nekako muškija, da kažem, ajde, hrabrije da dođete tamo i časnije, da ga, ako već morate da ga ubijete, a ne da ga ubijete pred ženom i decom. E sada, kada uporedite to i nekada te fair play tuče, kada vi postanete kumovi, ostanete drugovi sa čovekom s kojim ste se tukli, odmah vidite sistem vrednosti koliko je pao. E se ti tukao sa Žabcem, ovim lagumđijom, i sa Kneletom? Jesi imao s njima neke ferke? Sa njima sam imao zajedno ferke protiv drugih. I sećam se da su oni bili Voždovčani. Baš ono u to vreme, ja sam se doselio tamo, mislim moja mama i tata. Ja sam retko kad tamo i bio. Ja se osjećam kao matični Zvezdarac i onda sam ja bio Uljez na njihovom terenu. Prvo smo se svađali sa celim krajem, mislim ja lično, sa svim autoritetima, pa do onda kad su videli kakav sam ja čovek i tada momak, i pokazuju jake zube, onda nije bilo više cici-mici, nego ili tvrdo ili dobro, nema sredine. I tada su najviše prešli Langurđin, taj Žabac, kao i Knele i mnogi drugi iz braće Jerkovića. Međutim, uvek sam prezirao narkomane ili kriminalce narkomane koji nisu ono što jesu da nema te droge. Oni ne bi bili nikad to što jesu ili se kotirali to što jesu da nije bilo tog dopinga. A tu vrstu dopinga ja najviše mrzim bilo gde, sem u muzici. Ja mogu da opravdam, ajde, ne mislim da opravdam, ali da shvatim da jedan Bob Marley se izdrogira pa da stvori 70 pesama koje slušamo jedan ceo milenijum. Ali da jedan klinac se našmrka i ode u diskoteku i pod euforijom vaskrsnuća i zombija u alfa mužjaka
udari devojku flašom u glavu ili da se bije sa obezbeđenjem koje je duplo veće i jače od njega, to mi nikad nije bilo jasno. Šta se to dešava? I šta onda, kad vidiš takve situacije, jesi viđao tako da, da otimaju, ne znam, staricama novac ili tako nešto? Kako nisam, eto, zatvor je pun kvazi kriminalaca koji je to poput nekih tu nabeđenih kriminalaca izbiju čoveku oko, polome ruke, noge za nekih par stotina eura ili par hiljada eura. Ja mislim, mi smo držali taj kodeks, nemoj da ubije zbog para, jer to je veoma veliki greh. Mi smo smatrali da treba da ubijemo nekoga koji je, za koga ste sigurni da bi ubio vas ili nekog vašeg prijatelja ili rođaka. A inače, da ubijete čoveka zbog para, ja sam bio u takvim pljačkama, da je viselo koncu naše životi, da obezbeđenje u banci i policija koja je došla po tihom alarmu ispred puca u nas. I mi ne uzmemo taoce, ali uzmemo naše drugarice taoce. Nekoliko puta smo uzeli kao taoce našu, pa istrčimo, pa ona na jednu stranu trče, mi na drugu stranu, ljudi ne znam, da bi se izvukli, a ne po svaku cenu da ubijemo ili da neko ne da pare i da ga mi ubijemo. Bilo je tu u tim šljakama kad vi treba da primorate nekog zaista jakog karaktera ili nekog ono što mi kažemo judu, ne bi dao zadnju paru pa da mu ubije sve. Ali ima tu metoda i onda to su neke metode drugačije od nekog hipermučenja ili ubistva. Kakve su to metode? Pa metode, znali smo na primjer za nekog Jevreja da samo je slab na unuka. I i sve tukli ga tamo, maltretirali ga ona banda klinaca, zovu oni mi, dali tip, davno to bešo itali, i dolazi čovjek, kaže, brate, one ne da pare, kaže, ubite me, ne dam pare. Ja kaže, nemoj zezis, bre, nije vada tako. Kaže, baš tako kaže. Kaže, možete da me sečete na komande, ali pare nećete da dobite. Kaže, u inač što me bijete, kaže, za pare. Niste mi prijatelji, zašto da vam dam pare? Kaže, mi počeli se smijemo. I ona shvatio stvarno kao klovnove i kaže, ne da čovjek pare. Šta da radimo? Ja nazovem čoveka koji je prvobitni tiper na toga. I kažem, brate, ko je ovaj šifr, ovo je drogiran, lud, šta mu je? Kaže, malo je lud, ali slab je na unuka. Pa šta da radimo s unukom, gde da nađemo unuka da mu pripretimo? Kaže, ne znam, brate, samo je na njega sad. Da nema sliku unuka. Kaže, kako nema, snimam ga već 7-8 mjeseci da bi vam dao šljaku. Šta sam ja uradio? U hotelskom printeru isprintam sliku velikog njegovog unuka. Kažem njima, odnesite ovu sliku, stavite na sto, uzmite neke noži, zabodite nož u sliku. I samo mu kaže da dovodimo, da koljemo ili pare. I kaže, to kad su radili, ustaje taj Italijan matori jevrijsko porekla i kaže, pravo ih odveo i uzeli su 700.000 eura. Znači, maraka tada. Znači, kažem vam u tom svetu, ja mislim, ako imate neki kodeks ljudski, neku onu, neki rekao bi gen koji nije banditski, koji nije pošto poto, koji nije prljav da se obogatite na tuđoj muci. E, tada onda imate hiljadu načina kreativno da dođete do neke, ajde da kažem, imovinske koristi i da to bude u nekom šmeku. Sjetite se Bruna Sulaka i Stiva Markovića koji u reketima, sa reketima u sportskoj garderobi pljačkaju zlatare pa šarmiraju i žene u njima, mislim. Da li može bolje da bude? Da, i šta su sve morali da urade da bi uklonili Stiva? Tako je, tako je. Koji su to momci bili?
jako opsad. Oni su ubijali policajce, državne službenike, agente, ovo ono. Ali nikada ne duže naroda biju i ubijaju za neku svotu novca koja može da se uzme na 100 drugih računa. Da, Bruna su ubili u kafani, bukvalno su ga, tako da, je. Da. Tako je, bukvalno znam celu kao psa, da. To je francuska priča sa mešovita, sa jugoslovenskim onako začinima, fantastični kriminalci, tada u to doba ikone i šmekeri, modne ikone i kako god okreneš, bili su šmekeri velikog glasa i stasa. A Ljuba Zemunac kao neko ko je onako kontroverzna ličnost. Jedni ga hvale, drugi ga optužuju da je bio silovatelj i ostalo. Treći kažu da je terorisao i podzemlje tamo po Nemačkoj. Pazite, ima svega pomalo. Ja kad sam čuo za to silovanje, pitao sam Čentu, Jusu, Caneta Bubulicu, mog oca, mnogi iz Beograda. Kaže, to je njemu bilo namešteno, ali on je stvarno bio trn i stvarno bio ime za tadašnje vreme i kaže, morali su da mu doakaju i da ga sklone sa scene. To nekako poredim i sa mojom životnom pričom, pa mi nimalo nije nepoznata ta tema, da jednostavno morate na zamrzavanje jedno 5-6 godina, zato što je možda slede neki splet okolnosti gde će se dešavati ova i ova situacija na političkom planu, na državnom, na ovakvom ili onakvom, i onda jednostavno svi ti ljudi koji mogu da povuku masu, ljude, struje, oni se sklanjaju na ovaj ili onaj način. Hvala Bogu da sam ja bio sklonjen na onaj blaži način, isto težak zatvorom, ali uglavnom dešavalo se 100 puta da čujem iza mene, ovakav sam i onakav sam, a nema veze sa istinom. Tako da, evo, to ima veze sa hejtom ili sa onima koji ga se najviše boje, ili je to paket države da bi se jednom tako veliko ime kao što je on bio uklonio sa scene, barem na neko vreme ili za uvek. A ko je bio Goran Vuković? Pa Goran, džeparoš, laku karače iz Sarajevske, tuku ga Ađim u Cepelinu, pucu isto na Ađima, na Borotu, ispod srednjeg staleža, Krimos koji je malo šanirao, malo valirao i neki kažu, nije dao na sebe, što ti da daš na sebe, zna se kad je Ljuba bio u pitanju, jedan Giška, jedan Arkan, jedan Čenta i ostali su skidali kapu, a ne ti je laku karača. I onda kad je dobio 2-3 puta zabranu za Frankfurt, kaže, moj ovde drugi tim, to su bile struje, onda su njega gasirali ovi odande, ovi odande, a ovaj je stajao tvrdo u toj liniji. Bila je ta jedna situacija kad su ga izlupetali dobro i ranili, i on je navatao takav strah od Ljube da on je rekao i sam tada posle toga, sledeći put ako mi se ukaže prilika, mučki bi ga ubio, ne mogu stalno da me bije i upucavaju i da me muče, neće, mislim, on je okej, to je. Ljuba je malo tu po meni naivno prišao njemu, ne nadajući se sud, usred bela dana, on nije ni znao da je ovaj postavljen od policije i od državnih aparata sa raznih strana da otkloni Ljubu, da ga u stvari eliminiše. On je mislio, a tu si opet i on, jednako je lagano ušao u svoju smrt. Ja ovaj iskoristio moment, bam, bam, ta dva kobna metka. Ja sam bio u domu u Nišu tada, 10. oktobra 86. Odmah mi je javio nastavnik fizike, te dane sam te odidam u školu. Kaže, ko ti je ona Ljuba Zemunac? Ja kažem, kum. Kaže, više njega nema. A prethodno, jedno, 2-3 nedelje pre toga, neko je pravio sprdnju i zvao Jusu u Beograd i rekao da je Ljuba ubijen. Pa se Jusa jako rasrdio i kaže, sad ste se zezali s tom stvari i nekaj više.
I kad su mu javili odmah posle nekoliko dana da je Ljuba stvarno ubijen, on kaže, samo mi kaže ime i prezime, ko si da dođem odmah da te ubijem. Ma nije Juso, šala, stvarno se desilo, nažalost, i Juse kad je proverio, ono, shvatio je da je, da je to bio neki kao pred, ono, predosećaj, kao sludnja neka. E, tako. A na Voždovcu se svašta dešavalo, tamo je bio Giška, jeste vi tamo isto bili sa njim, jel on vama bio autoritet, kao što kaže Zoran Branković da je Giška bio tamo bog i batina na Voždovcu, ili ste radili sami? Kad bi uzeo Voždovac suma sumarum, izvuko bi tog Gišku najviše na, na prvo mesto, zato što je bio jak, pametan, srčan, elokventan, sposoban, veliki patriota, veliki Srbin, ali Gile je dozvolio sebi, posle svega onoga što je doživeo i preživeo, da ga povede čisto srce. Sve što je radio u najturbulentnijem vremenu u Srbiji, a to je bilo tada za vreme tih ratnih dešavanja, kad su se republike svojetale i ocepljivale, on je došao nadahnut da sve one godine što je proveo u zatvoru, da napokon nekim patriotizmom, nekim dobrim, velikim delom se oduži narodu i srpstvu i svemu to, ali to nije moglo tako da bude. On je zanemario jednu činjenicu, da svaki klan, svaki autoritet, svaka figura u bilo kojoj državi nije od te države jača. Da imamo na primjeru Zemunskog klana, ili sad ovo što sam čuo, takozvane ovi klanovi, što su topili ljude, sekli ljude, jo, to je to samo dva puta imate. Jedan je u najlonsku kesu, drugi je na doživotno robiju. I niko državu nikad nije. Država možda i zna za vas. Moguće i da šuruje sa vama. Jer država je aparat koji u stvari koji sve drži. I sad je to jedan oktopus sa, aj kažemo, 8-9 nogu. Oni vam puste jedan, jednu nogu i kaže, igraj se ti s njom. A 8 drže. Daće vam i tu nogu da otkinete. Zarad opstanka onih 7 nogu. I onda kada vas tisnu 7 nogu, sa 7 nogu, zgaze vas kao žvaku na suncu. Znači, nema tu. Nema šanse bilo kakav plan, bilo kakva druga institucija sem države da pobedi u tom meču. Znači, ne može. Ne može, jednostavno, ta vremena su prošla, to postoji možda tamo po onim banana državama gde se to dešava ili u Meksiku gde je kriminal u stvari dobar dan i dobro jutro je kriminal. Tamo možda, ali ovde nikako. E sad bih hteo da te pitam, evo, za to dešavanje konkretno na Voždovcu, šta se tu dešavalo? Dakle, vi ste često išli i na Zvezdaru, ti si išao na bazen, onaj Olimp tamo. Šta se dešavalo tamo? Je li bilo tih tuča, tu su dolazili momci iz različitih krajeva grada? Je li bilo čarke? Kako nije bilo čarke? Olimp je bio bazen. Tradicija je bilo da su sve žene i muškarci tamo istetovirani, da su muškarci jaki, snažni, da su ono išarani, da svi su se bavili nekim sportom i bila je simbolično jedna skakaonica koja danas nema, nažalost, a uradit ćemo sve da je ima, opet, u sve moguće dozvole, jer to je Olimp bez skakaonice nije bazen, nije Olimp i ne znači ništa. Ni nama, ni deci pre nas, ni deci posle nas. Vi ne možete da shvatite koliko je bitno bilo
za hrabrost, za te skrabrosti, da svi iz kraja skoče jednom sa 10 metara u bazen. To je bila jedna simbolika koju ja mislim nema u Bronxu, u Harlemu, po nečemu specifičnom da se prepoznaju djece sa Zvezdare, koje su jednostavno popnu se na tu desetku i od, ja mislim, milion djece koje je prošlo to skakonicu, da je možda jedno ili dve devojčice se vratile sa desetke dole da nisu skočile. Svi resto su skočili dole i osjećali su se kao nekako većim, boljim, zrelijim osobama. Ali to je bio nekakav test, neki okidač u našem detinjstvu to je, ne mogu vam objasniti, kao Mostar, kada pravi Mostarac ne skoči sa Mostara, sa Mosta dole u Neretvu, pa kao da nije ni rođen tu, kao da ne pripada tu. E, o tome vam pričam. I sada u tom kraju na Zvezdari bili su jako poznati autoriteti. Celog života imamo Bojana Petrovića, imamo Dragana Kosmajca, imamo Ducu, imamo Adžima, imamo Srbu, imamo razne bulbuderce, imamo milion bulbuderaca, isto pripadaju Zvezdari. Onda imamo Karaburmce, tamo ajde Palilula, ali opet taj donji deo Zvezdare, opet su bili tu nekako sa nama bliži. I uvek na tom Olimpu su dolazili raznorazni autoriteti i raznorazna imena. I tu se, ono što kažemo, kalio čelik. Kroz mišiće, kroz fizičke takmičenja neke i testove, tu se radili sklekovi, propadanje, vratilo, skakalo se. Mi smo izmišljali skokove. Zamislite kad smo mi izmislili da sa petice skočite na trojku, na odskočnu dasku, napravite salto i po i na glavu. To prvo je, ja mislim, da Vlasta skočio sa Olimpa ili Pera Vampir. Znači, ili Sveta Vampir. Znači, izmislite taj skok, to je nešto bilo, onaj redar je mislio da je ovaj slučajno pao na onu dasku pa ga ona odbacila, međutim, kada je napravio salto i po u vodu, to je postalo posle hit. Ko to? Prvo, nigde nije bila skakonica u Srbiji, u Jugoslaviji, gde su bili paralelno trojka i petica. Pa nisi mogli da skočiš. Ova je bila vama od 7-8 metara sa leve strane ili desne. I onda imali smo i tu specifičnu zimu. Pa su na kraju oni stavili kamen u brdo, da se ljudi ne, znaš, da ne skačemo više to, jer te baci neki put i na 7-8 metara te odbije. A i postojala mogućnost, ko ne zna ovako paralelno da skoči pa na tamo, nego na kosu da udari, mogu da iskoči iz bazena i dešavalo se par put, pa slome nogu, ruku, to je bilo. Ma to je bilo cirkuzanje na kontu svog zdravlja da bi se dokazali kao neki, ajde da kažem, alfa ili kakvi god muškarac. E, na tom bazenu ja sam dovodio Voždovčane, Novobeograđane, Bolečane, Čuburce i oni su uvijek slušali o nama. I onda dođu, vide, mi nabildovani, istetovirani, sečeni, nekako smo ubacivali jedan poseban šmek u to mangu piranje, da nazovemo. I kroz vreme kako su se kačele ekipe po gradu, mnogi obračuni su bili oko Olimpa i na Olimpu su bile jako velike kavge, ali nije bilo toliko, ne znam, kojih tuča masovnih ili ovo. Pojedinci se ispripaljuju i to je na svemu ostalo tako i posle dugih godina, pogotovo kad su dva zvezdarca u pitanju, svi se mirimo, svi ono imamo neku toleranciju, nismo čuvali zlu krv da moramo jedno u drugo baš po svaku cenu da ubijemo zbog povređenog ponosa. Ajde da razbijemo famu. Priča se da se tu desila legendarna tuča, fair tuča između tebe i Osmana Karića, je li se to ikad desilo? Jeste, desilo se, ja sam prolazio, da li sam nešto nosio i tada ja sam ga zvao mali Osman, jer
bio je meni do ovde, je sedeo na ovako, bile su kao stepenice malo uzvišene, takav je bio napravljen dizajn bazena, je bio takav, i da li mu je bila sestra ili devojka, ja sam tu nešto prolazio, ja mislim da se on istripao da sam ja nešto rekao njoj ili pogledao nju i nešto odgovorio, on je sedeo ovako, ja sam prošao, to je veliki jedan stepenik ovako bio, on je, ja kako sam prošao, šta kažeš, nisam se ni nadao da on ima ni srce, ni mogućnosti, čovek nije dovoljno. Mislim, uvek sam bio od njega više tri glave, ne jedna, dve, nego tri glave. I onako leti mi u noge, da li sam ja držao neke možda kolače, piće, ali uvek se tu jelo i pilo na tom bazenu. Fantastična kujna bila je, to je bila tradicija. Sve da jedemo i slatko i slanu. I onako, u tom momentu, kako mi je ušao dole u noge, ja sam se sapleo i seo na dupe. Ali počnem da ga punim pesnicama, te po rebrima, te glavi, i razdvoje nas. To je sve bilo, to je trajalo možda par sekundi. Skočali ovi stari, nemoj, on je Rudetov, ovaj je od ovoga, ovaj je od onoga, i to, a on psuje, ja jebaću ti majku, ti meni jebaćeš majku, znaš ono, klasično, klinci se posvađali. I ništa tu nije bilo. Mi smo tu zapamtili jednom drugom, i posle kada smo dolazili često u sukob sa bulbudercima, Kizom, onim Bucom mentalno poremećenim i onim drugima, mi smo ovaj, stalno je Osman kao lojalni čovek sa Bulke, uvek skako za njih. Zamisli sada, taj debeli orangutan Ljubiša Manojlović, Buca Džambas, krije se od mene po žbunju i po ostavama u kafićima kad naletim, a jedan ovolicni mali Osman gađa nas kamenjem i sa kratežom idemo na njega. On gađa kamenjem ili arlauče tamo, dečko da pogine svaki put. Nas izazivaju ta braća ili ovi oni iz kraja, mi doletimo, vadili im kestenje iz vata, taj Velja, stvarno bio dečko dobar, Osman, ajde, Šljuka je platio kod mene jedno, dva, tri puta cenu, izvodio sam ga iz ove promocije za malo dečko, izgubio glavu, isto zbog tih likova, nikomu hvala nikad nije rekao. Kad sam ja bio u pitanju tih par, ajde da kažem, izroda na Zvezdari, kažem izroda zato što su mene prvenstveno ti Manojlovići namestili u zatvor, znači ja sam dobio robiju. Kada sam, zašto? Šta se desilo? Pa, tog Bucu Džambasa je izubio Kanta, Prca, Ađemo Vajda Burazel, Čuma, Gaca Nikolić, taj opasan Dragan Nikolić Gaca, to je neki opasan bio tamo, i izubijali ga. Ja došao da se tetoviram nešto kod njih kući u Ljubljanskoj. I ulazim u kuću, ovaj sav plav, izmatetirali, ja kažem šta je bilo, braćo, znaš, mislim, ono, družili smo se tada, ja sa tom braćem, sve bilo u redu. Te po diskotekama, te malo boksole, te malo trenile, te malo se tetovirali, znaš, ono, u kraju. Bio sam super, više sam bio dobar sa Kizom nego sa Bucom. I ovaj, i pitam šta je, ja kao najsrčaniji u ekipi, šta je bilo? Prebili Bucu, kaže meni Kiza, izubijali ga taj. Ja kažem, ajde, sedam u kola, jebote, to važu, idemo i krkam. Pa ne, brate, znaš, šta bre, vi ste braća, bre. Sekire, dizelice, oružje u ruke, idemo. Udri bagru, tako je bilo pre obračunavanje. Bio neki mučanik tu, kokoška, što su goni vitlali, tu bio im po trčkom. Sednemo, neki buđavi, sećam se, Golf, Kec je bio. Ode ovamo, ja na podijum prebijem Čumu, ubodem ga nožem. Ajmo ovamo, izubijam to Kantu, nađem dole sa nekim što tetovira
na Dimitrijali, Juri otečo za njim jedno 300 metra, ubi ga od batena štanglom, sve ga po leđima izubio i po glavi zotvaro ga. Odem neki taksista tamo, mučenik na Severnom bulevaru, razvalimo vrata, ja je pokojni jedan dečko. Ubijemo ga tu, sačuvaj Bože, iz grada izaše babe, gađale nas teglama, haos bio na Severnom bulevaru, ono tačno da iznad zapisa krivina ona. I dođe na red taj Gaca, ja kažem, brate, pobija sve ove, ostaje još taj Gaca, još vada neki sitni tu što su ismejavali Bucu kao cinkaroša i zato je dobio kao batine. Nešto nije bio ispravan ovo ono i on je tu pogrešio, oni ga našli na bazenu i izmaltretirali ga, pet mangupa starih. Sad ja ne znam razlog, on je moj drugi, ja ga branim. Meni je tata rekao, prvo treba si da pitaš ko je Gaca, ko je Prca, ko je Kanta, ko je Čuma. To su ljudi koji su prošli, ova dvojica ništa, laku karače. Oni ja su tvoji drugovi sine. A su laku karače za ovu priču. Nisi ispravan. Odemo mi kod zapisa, to bilo jutro. Gaca je bio, pre nisu bili mobilni telefoni, a govornica nije radila na čošku kod zapisa kod Novog groblja. Izađe se iz kafane, pošto na kafane bio ono šlos, i prešao je u mesaru da nazove vada majku, oca, znaš, tako je to bilo pre, kad nemaš mobilnik. Sa nekog statičnog ga mogu da pozovem, daš 20 dinara, kaže, ajde, zove. Izlazi Gaca, sećam se ko juče, crvena majka, majica Lakosta. Ovde velika srebrna kraljica, ona je to iz Marvela, žena onako prelepa, pa ima kao ledena krila, jeste to vjerojatno. Izađe čovek napolje i drži neku cedulju, vada telefoni ili ono naš imenikčić. I ja kažem, evo ga, udrite ga. Sa dva brata treba da biju Gacu Nikolića tu ispred zapisa. Jedan je imao dizalicu, onu veliku, koju juče se sećam, a jedan sekiru malo, i to sam ja sekiru dao, moj, zvao sam ga Tomahawk, crni sa gumiranom drškom. Eto, ja se to kunem pred Bogom, ima sve zapisano. Ja imam rešenje da vam donesem iz maloletničkog suda, da me Ljubiša Manojlović, da daje izjavu da sam to ja uradio, da to nije uradio ni on ni njegov brat. I prilaze tim, tom dečku, i on na jedan ovako pakuje onu cedilju, šta je, kaže, bre, sestre, došle ste, a? A ja onako stojim psihopatsko-mangubski na onome golfu, gledam ga, poneo sam jedan Bowie nož sa jelenskom, od jelenskog roga napravljena drška, pravi iz Kanade mi poslali ljudi, i jedna mačeta, evo ovolika, 48 cm, skoro pola metra velika i 12 široka. I to mi je bilo u trenerci pamučnoj, ovako uz nogu. Na pertlu sam držao onu što drži učkir, pa pertla na pertlu probušio ovaj rever. Tako sam nosio oružje tada, u to vreme. Ja sam bio specifičan po tim kratežima, magnumima i ladnom oružju. Stojim ja na tom, na haobi, onako naslušen mangu, rekao, ajde da vidim šta, ove će, izubijat će ga, malo idemo, šta da se mešam, 3-1. Njemu je on prebio brata, ovaj treba da dođe s bratom, iako nije fair dvojica na jednog, ali treba da ga umacka, brat mu je rođen, ja bih ga ubio. Ja da je moju Kristinu dirao, ja bih prišao i odsako bi mu glavu, nije razmišljao jednom sekundu. Šta je ovo čovjek na njih, oni nešto zamahuju, ovo ono, čovjek uleti u mesaru i otkine, bilo je onako velike daske za sečanje, pa da neko ne lapi nož i išao je lanac na ovaj, taj kuhinski nož. Da li je sve, Anton se zvao taj matori mesar. Ej, nemoj, Gaco, i on otrgne onaj nos, lanci, izleti napoje to, onaj Halloween nož, onaj noćvestice.
I dolazi i kaže, sad ću da vam kaže mamu, maminu. Znaš koja je to scena? Ja stojim naslonjen na haubu, a dva brata sa dizalicom i sa sekirom, on ih juri oko kola. I od njihovog blama ja dobijem transfer blama i kompleks. I kažem, aj brate jebote, zaustavite se, omlatite ga, bre, šta radite ovo? I čovek kao da je pohmahnito, u jednom momentu oko se okrenem, kaže, a šta ti hoćeš, bre, pizdo mala? Ja zamisli kakav sam bio sa 14 godina, kad sam sad mladolik. Kao beba. Znam, šta ti hoće, bre, kaže, slino mala, ovako mene. I ja onako, znaš kako sam imao skrštene ruke i skrštene noge na kao me. Ja kažem, alo, ja ti nisam ovi. Ja se s tobom neću jurim oko kola. Što, bre, kaže, i ovako, jedno, dva, tri puta za mano kao da me proburazi, ali ja se sve uzmičem onako. Prvo sam razmišljao, ako izvedim onaj nož, on je ovoliki, opet njegov je duži. Na jedan, jedan, on prvi meni, nego ja njemu. Ja izvadim mačetu iz onoga, odvežem očku, izvadim je iz korice i kažem, šta hoće biti? On, šta, malo i ono stupno. Ne sam ja promenio i boju i oči, jer ja, kažu svi da ja kad prevrnem, to se vidi da je kraj svakoj šali. Ja ga ovako gledam, kažem, šta hoćeš? I on ovako, i čovek ide unazad. I ja onako jedno, dva po tri po zamanem mačetom, on se izmače i onako ustukne jedno, dva, tri metra. I ja ovako bacim, ko na filmovima, bacim mačet ovako naopako i uvati me za sečevo. Ne znam šta me je to nagnulo, niti sam ja nešto vežbao mnogo. Jesam vežbao za badanje noževa i te iste mačete u drvo, a nikad nisam verovao da ja imam tu tehniku ili da sam hteo dečka da pogodim. A nešto mi je u tom momentu došlo, prevrnuo sam ko palačin ko onu mačetu i sve snage bacio ka njemu. Ona se zabola u butinu skroz do drške. Pokidala mu arteriju nožu. On pada kao da ga je udario auto. I kaže, jebe mi ti majko, srčano onako, plave oči. Oni su rekli, mislim, posle su pričali da se taj Gaca i drogirao heroinom i da je bio jako opasan čovek. I momak koji je tu u kraju važio za jako zeznutog lika. Vata s dve ruke onu držku i krene da čupa onu mačetu iz noge. Još ja vičem, ne, el znam šta znači kad je nož u rani, ako ga izvadite, el iskrvarite, el možete da povučete neke nerve, to se nikad ne radi. Šta god vam uleti u telo, treba da ostavite tu, jer možete da samo gore da napravite. I ja... na taj moment, ne kad on ovako izvadi ono, pa vi to ne možete da verite, jedno, pa sigurno par metara u vazduh je, samo se čuo onako, kako je izletala krv. Ja sam vidio loku u krvi i rekao sam, Bože moj, ove čoveče da iskrvari. Nisam znao dakle toliko krvi. Ja nisam ni znao da sam ga pogodio u arteriju. Nisam ni znao kako sam ga tako precizno pogodio. Uleteli smo u golf. Tu na stanici su bile dva inspektora negdje i dotrčala su. I automatski su javili u kom smo mi auto i da smo u gradu. I oni su nas kod autokomande poprečili i uhapsili. Dušan Mašić i ekipa, tada je Dušan Mašić bio inspektor na krvnim i seksualnim, nije bio ili na potrebničkom, a nije bio advokat. Tada sam pao, bili smo u Palati Pravde dole, ja kažem, ja imam pokuš ubistva već nožem, molim vas, Kizi Buci kažem, molim vas, neka neko od vas dvoje uzme delo,
nek samo prepriča sve, samo ono što sam ja uradio Gaci, da kaže da je on. Ako kažu svedoci Kristine, nema to veze, mi ćemo se braniti. Naše jeste, niste videli dobro. Kaže, važe, brate, to je rekao Kiza Manojlović. Buca to nikad niti bi uradio, niti je rekao. Ne bi uzeo delo od nikoga, još bi poznat je, eto, dobio je tu maru, vada, za Nikola Prdanje ili Landarisan, isto tako cinkario nešto, i tu je mene, znači, on kaže, nisam cinkario, nego sam rekao istinu, to bi rekli svedoci. Pa ne moraš ti da kažeš. Možda kaže, ja ništa nisam vidio, bio sam u strahu, bio sam iza kola ili čučnuo sam ili nešto. Ali da me klasično namestiš kako god. Još je bilo ono, on je lud, nismo mi tražili njemu da me brani na taj način. E, to je tako bilo. Ja dobijem niš dom, ja taj papir mogu da obelodanim, plate pravde, možete da podignete rešenje i da pročitate. Zoran Manojlović i Ljubiša Manojlović, šta su izjavili te 85. ili 6. godine, ja mislim da je 85. lajda, kad se to desilo, šta su rekli za mene? I od tada imao sam generalno problem sa zvezdarcima koji su mislili da ja, oni su njih ubedili da ja nisam u pravu, ovi drugi su isto imali kompleks od mene i onda, aj bolje s ovima da pričaju priče, onda su postali, da, ja sam 90. godine išao u zatvor u Nemačkoj, pa nije moglo, mogli su da se landarišu tih tri godine, od 90. do 93. landarisali se i pričali, na neki način i osnaženi, tu je Šiljuka porasto, prišao im i Jađem kao stari, kao iz kraja, jer tako se kraj i čuva, i to je legitimno, pa su prisvojili Divca, Divac sa svojim ratovima, kojim nije moglo nikako da se izbori, isto su upaljači bili na njemu, davali mu gaz do daske, eto, na kraju su izgubio dečko život, što ga nisu osvetili ili nešto rekli momcima koje je Divac prethodno upucao, pa mu uzvratili i ubili ga, ko psa. A oni su bili, znamo ko je čekao Divca ispred hotela i čije to maslo bilo i da nisu makli prstom posle njegove smrti. A to vezuje za ovu priču prethodnu što sam vam rekao. Tako da sam ja sa matičnim zvezdarcima jedino tu imao problema sa svim ovim starijima. Iz kraja sam bio sasvim na nekoj respekt stazi i vremenom kako sam ja rastao i postao to što ja sam hteo da budem i što sam postao na toj listi, da kažem, mangupa ili ti kriminalaca, nikad u životu jednu vredljivu reč nisam dobio, niti uputio bilo kome od njih. Možda se nismo volili na ovaj i onaj način, nismo se slagali u nekim mišljenjima, ali nikad se nismo tako pokrvili ili imali nešto da jedan drugoga namještam. A sa Bucom Džambasom si u nekom sukobu, da li je to vezano za taj slučaj ili je bilo još nečega? Pa to, ja ceo život ga smatram cinkarašom. Znate kako, jednom kurva, uvek kurva. Jednom narkoman, uvek narkoman. Jednom peder, uvek peder. Jednom cinkaroš, uvek cinkaroš. Nema tu... E, jebo sam se u dupe, ali sad više nisam peder. To ne postoji. Znači, to je taj uzrok tog vašeg sukoba. Ja od tada, Bucu Džambasa, sam sreo možda jednom u životu. Ili nijednom. Mislim, jednom. I to nešto na daljinu, a, jer da sam ga sreo, sigurno mi ga izlomio. Ja sam tada sa 11 ljudi iz pick-upa izletao u Pegazu, podelili su se na dve grupe. Bežali su niz Milana Rakića i uz Milana Rakića. Ja mislim da je uz Milana Rakića bila hrabrija ekipa Osman, Šljuka, Kiza i da su legli za 6. Beogradske gimnazije ispod jednog slomljenog zida i sreće da nismo provali da su tu, jer bi poginuli. Mi smo bili sva 11-torica naoružani hladnim i vatrenim oružjem. Čak sam po ulici pucao na njih iz daljine, ne znajući da kada krateži sečani pucate,
na čoveka na 50 metara do njega ne može ni da dođe, to se rasprsne na sve strane. Padali kesteni u preko puta Zvezdara teatar, pa to bio cirkus. Ja opalim, ono, samo se stresuo ni kestenju. Kaže, brate, gde pucaš, u vazduh ili u njih? A ja pucam u leđa, beže oni na 50-100 metara. Ko to da stigne? Njih poterao strah od smrti. Lako je nama koji jurimo. Sada su oni nas jurili. Bilo bi možda kontra. Ili bi bilo krvo proliče, puška na pušku. I vratimo se mi u Pegas, međutim, u metalnim vratima, ja mislim da je bio Torbica Marijan, još jedan je bio s njima i Buca Džombas. Oni su se zatvorili u ostavu. Ostava na ojačana, jer ovaj, tu je pivo se kralo, kisela, znaš kako u ono doba, to su 80. rane. I ja udrim ona vrata, otvorite ovo, ono, ovaj kao kelner tu. Ne, nema tu ništa, brate, to je ključ kod gazda, ovo, ono, i bukvalno im spaso život. Onda smo otišli kući kod Buci Kize. Izašao je njihov otac. To je bila neke dal metalne žalozine, ne mogu da se setim iz te njihove kuće. Oni su bili jako prljavi, neuredni. Kod njih u stanu je bilo, sačuvaj Bože, kao, ne mogu da objasnim, to je van svake pameti kakva je to bila nered i prljavština. I ja prvo naiđem na to je bila jedna ta stojanka, to im je neka rođaka, mnogo me cenila ta baka, čak mi krila oruđe godinama, da oni nisu ni znali, samo kaže, nemoj ovi da znaju, ovi je moji, koliko su ih cenili. I baba Stojanka kaže meni, pa tu je vada, tu su sada bili, ali tu je namestnik, evo šta će, ona ni ne zna šta se dešava. Ja turista, Poki, Simić, Pele, Tomke, Srđan Pantelić, nas je danas došlo, trčimo ulicama od 6. Beogradske, od Milana Rakića, preko Dimitrijale u Ljubljansku i stanemo ispred i vićemo. Izlazi Zorana, kao za Zorana mi odmah krestimo kao ona devojčica, ono, mangupski, da uvredimo. Izlazi čovjek, šta ti je Kristijane, smiri se, u ovoj kući si jeo, dolazi, odružio se s njima, ako ne možete, daj pružiti jedan ruku. Ja kažem, gde su ti bre, čerke bre, tamo beže, police su tu unutra, ajde da ne izlazim, nek izađu napolje. Kaže, nema ovde nikog. Ja sam bio surov, ja sam bio neumoljiv, opalim iz patrona metak i ona žalozina sa strane, bum, onako je malo je oduvam, udari vada da li je povredila njihovog oca. Znam da sam u zidu napravio sve kuglice, bila ono, praktično sam pucao na njihovog oca. Tada. To delo je uzeo turista koga su ubili, isto kod hotela Srbija, mislim da su ubili tog dečka, i iz Boleća. Jedan debeljuškasti plavi dečko koji je radio sa automobilima. On je uzeo delo na sebe i sakrili smo od jednog starog automobila jedan pištolj sa dva metka, jer nismo imali više, i sa dve prazne patrone pušku. Ja sam toliko ispalio ispred Pegaza, sam ispalio preko 15 onih patrona sačmenih da nisam više ni imao. E, to su odveo ih kao turista gde je sakrio oružje i otišao u CZ, bio da mesec ili dva, dobio je nešto malo kaznu kao za izazivanje opšte javne opasnosti ili lake telesne povrede, ne mogu ni da sećam, to je davno bilo. I od tada ja sa braćom Manojlovićem imao sam još dva put tuču sa Kizom. Kako je to izgledalo? Pa jedno mi je stego nešto, nezgodno me stego, a ja pre toga sam neke, uvek pred fer tuču jedan, ne znam zašto, mentol, te bombone sam jeo, i zbog ukusa ustima i zbog nervoze uzme malo, znaš, el žvaku, el. Da li sam imao žvaka?
meni je ispod jezika da li parče bombona ili žvaka upala, tako me nekako ne znam, ja sam rekao dosta, znaš ono, bijemo se dok jedan ne kaže dosta, ali nije tu bila nešto mnogo, dva, tri udarca i on mi uhvati kragnu. Ja kajem dosta i tu ađem stvarno, a Kneletu sam dao pušku koju sam od malo kon, to je onaj koji će posle biti u vozdovačkom klanu, od njegove sestre, od dede, uzeli pa isekli kundak. Ja otišu kod devojke da gledamo filmove, da se družimo i mi vidimo pušku na zidu, tu zagovarali devojku, skinemo pušku i odsečem ovaj kundak. Da bi mi kao bila kraća, ali nismo smeli cev da isečemo. Rekao, ako je vratimo na zid, primetit će se ovo, kao kundak, možda je skinuo kundak, no, šta znao. Otišli smo na fertuću, ja spakujem pušku, stavljam dva patrona, kažem, Krele, on kaže, reci, brate, kao vojnik pravi. Ja kažem, neko li se mrdne, pucaj, brate, on kaže. Nego šta, brate? I on kao, ono, demonstrativno zatvori pušku i Knele onako krakat, koščat, stane i ovako, nisam i one. Ovi, ađim, zizi, polako, polako, brate, šta ti, okej, okay, ljudi se potuku, ruka, ruci, idu odavde. Tako da je malo na neki cirku, bilo je tu Novo Beograđana, Ceminih, Leginih, bilo je tu Bolečana, tu je bilo ni Maraca, bilo je tu i Zvezdaraca i Voždovčana sa mnom. A oni su bili čisto svi tu iz kraja. Stariji i mlađi. I tu kao neka fair tuča, ali nije trajala ni par sekundi. Stali smo, ja kažem, aj dosta, ali mi to upalo tu. Rekao, da se bijem još. Međutim, Ađim i ovi su prišli i rekli, ajde, drugari ste, manite se toga, ajde, nema ništa od toga i razišli smo se. Nije bilo. A ja sam rekao, kad god te vidim, pošto ste me namestili, išao sam u domu, nije išao zbog njih, a rekao sam, kad god se u životu budemo sreli, ja ću da se bijem s tobom na fer, ako nećeš, ja ću da ti pucam u noge. To sam rekao Kizi Manojloviću. A ne znam zašto. On jeste tu kriv oko tih izjava i to, ali nikad nije meni, i on me čak i gotivio najviše. A ovaj žvalavi, ovaj ćelava, mrcina, ova debela, što ceo život je žvalav, balav i debeo, ja ne znam, ko je njemu mrdo kavez posle 30 godina da i mene proziva iz Kanade, naravno nije, da dođe ovde, evo, gde smo mi sada? I vi možete da kažete, 500 metara od Bulbudera. Od njihove kuće smo 500 metara. Znači, imamo pumpu s leve strane i peta ili šesta levo, pa prva desno na čošku je Ljubljanska. Evo, da znaju gde se sada nalazi. Nemam pancer, nemam pišto, nemam obezbeđenje. Vi ste me dovezli ovamo. Ja se takvih ne bojim. A oni koga sam trebao da se bojim u životu, oni su Allah rahmet ili odavno. Jer ja znam kome mogu da udarim šamar, za koga mogu da lajem, a za koga treba ovo i ono. A oni misle da mogu da laju za svakoga. I onda posle kukulele. Ko što je bilo mnogo puta kukulele. Pa nemoj da ideš u Kanadu pa da laješ. Nemoj da si na tastaturi da laješ. Ja sada da lajem o čabarka ili o tom gmazu, ćelavom, debelom, ceo život debel i ćelav preko sveta i sad ja o njemu da lajem. Nemoj šta da lajem, ja kažem istinu. Namestio si me 80-ih za Dragana Nikolića Gacu kod zapisa koga sam izbao zbog tebe i tvog brata, jeste ispali pizde. Niste smeli čoveka da udarite sekerom i dizelicom, ja sam ga izbao mačetom i vi ste samo potvrdili u policiju, niste uzeli delo na sebe. Pa što ste trebali, ja sam za vas došao. Ja niti sam sa Gacom bio zakačan, ni sa Prcom, ni sa Kantom, ni sa Čumom. Svu četvoricu sam odvalio od života.
Ljudu nakazio, proburad, nožem sam probio šaku na podijumu na Kalemegdanu Čumi. Čumi koji je sad bio istetoviran džeparošo, on je umro od side posle, drugirao se dugo godina posle toga. Igrao lepo futbal, došao iz Valjeva, ej, za njih Al Capone. Ali oni ne mogu na njih da skoče, ali ima Kristijan ludak. Ušat nosa, došao tako, tako ovog noža, ovog mačetom, ovog štanglom i, brate, tu se njima poraste cena. Ali ispadnem, ja što sam otišao na robiju lud i kao, posvađali smo, pa zašto smo se posvađali? Interese nismo imali. Mi nikakve šljake nismo pravili za pare. Družili se kako? Odem u diskoteku i oni skoče za mene ili ja za njih u tučama. To je bila moda. Ništa drugo nije bilo. Nije bilo pravljenje para. Da sam posle tog doma otišao te sa Pižonom, Jimmyjem, ovim, onima i on. On priča o nekom drljači Draganu, mučeniku, dečku koga sam ja našao u domu, doveo u Beograd. Iseko ga ko repu, k preko stomaka, iseko ga ispod pićivo sa ovdje ga istetovirao Kristijan i on se prozvao mojim kumom, drljača Dragan. Mučeni dečko, frčka, prelep, sestra mu je umrla od karcinoma, prelepa jedna devojka. I dečko do smrti je varao žene, bio je jako lep i šarmantan. Imao je jednu foru da se zabavlja s devojkom i kad dođe ženitba, mira, zide, idu pokloni, idu koverte i posle dve noći prve bračno on pali. I tako je radio Švedska, Nemačka, ono. Mučenik i čujem posle malo je šmrko, ono, posto narkoman i umro, ne znam od čega je umro, da li su ubili, ne znam. To je ono domski prijatelj s kojim imam dve, tri slike, pa ovaj čelava raga debela iz Kanade priča kako on mene seko. Ja sam seko i kneleta, ja sam seko i žabca, ja sam seko i rašu, ja sam seko i Srđana Pantelića, ja sam seko i sebe. Ali to je bila moda. A oni nisu smeli sebe da seku. E, u tome je stvar. Oni nisu smeli da uzmu i da pozivaju. Jesu, grebali se. A da otvore, da se vidi koske i da se šiju tetive, meso i ovo. Kakvi, bre, to lako karače, bre, na kvadrat bili, bre. To je bilo za njih nepojmljivo. Nenormalno da se uhodiš žilec, sam sebe da isečeš. On priča, pa jesam sebi seku, cem, ali... za televizor i burek u zatvoru da nam daju. Pa isečemo se nas 12. Mi koji smo hrabri, a oni sise koji nisu hrabri, koji se nisu isekli, i oni su dobili televizor i burek na kontu naših leđa. Ali pusti krv zemljača. U pobuni dobi za dizanje pobune 5, pa samicu sve odvali, pa da ti žandarmerija polomi koske, pa pričaj ti da se ti se isekao i jeo govna. A ne, bruć, bruć, bruć se na prazno. Pa nema toga. Zna se ko je koliku cenu poneo slave. U tom njegovom okršaju, njegovog brata i njega, oni su gubitnici. Ja sam završio ceo posao sa dušmanima i na kraju šta sam dobio kao zahvalnost? Dom. VPU, vaspitno-popravna ustanova u Nišu. Ima dokument, da vam donesem dokument da vidite ko je ovaj, a ko je onaj? Znači, nema, ja ne lažem. To svi, dobro, to svi znaju, zna i Osman, zna cela Bulka, da su oni mene namestili tada i ovo, to svi znaju, to je javna tajna. Ali vreme je to pokrilo, ja im to nisam zamerao. Jednostavno, ne mogu da budem s vama dobar. I ti se javljaš posle 30 godina, šta da kažeš? Šta je Kristijan? Pa Kristijan je imao biceps ovakav, samo žilaviji i sa 12, kad je počeo majmuna s tobom da se suje. Ovako je kosu imao Kristijan i tada. Ovake zube je Kristijan imao i tada. Ovako kožu i ovako srce. A šta ti si imao? Ti nisi imao tada ništa, nemaš ni sada. Nego čelave i oronuo. Stao ispred kompjutera i kao, ej, ja sam u Kanadi da kažem Kristijan i jajara. Ko Čabarka, pa ko Jeremić i zombi, ko žaba Stubić koji ima u ovoj šolji ima više kape nego mozga u njegovoj glavi. Ja ne znam šta nagoni hejtere
da kažu meni pičko, kriminalcu na baterije, Kristina, jebali te ovi, pušio si, dete nije tvoje, mama nije tvoja. Čemu vi pričate, bre? Čabar kapu, dokumentovano ubio od batina, usro se, pukom i kunome u decu, da ga ne bijem. To svi znaju, komandiri se, koja bre soba skočila na njega? Za njega, dovde mi je da skače soba. Da, bre, to je apsurd da čuju Jevta, Rumun, Laza, Bombaš i ove ozbiljna imena tada bili tamo. Andreja Drašković, desno, levo, Stojke, Gavra u dvojici, Goranac, Srećko Kalen, svi bili tamo, slušali Maru, jebo. Nemoj, Kristijane, ko Boga te molim, kunem te u svoje četvoro dece, nemoj da me biješ, ubio si me. Mi se smemo kako sam to ubio, kada priča sa mnom, kad me moliš. Mislim, cjerku ispravili... A ko je prvi počeo tu, ko je skočio na koga? Niko, ja ga udario levom, bacio ga sa klupe, nije hteo da se bije sa mnom. Čabarka bi sam rekao da napusti sobu dok dođem sa šetnje. Jer je cinkaroš i jer je loš sa ljudima po zatvoru koji imaju imena. A dovela ga je služba, znači zatvorska služba, kaže dovešćemo ti jednog kickboksera. Ja kažem tada tome ko je tamo bio za te transporte, ja kažem nemoj molim te te boksere, pa grebu na vrata i traže spasa, razumeš? Kaže on, ne, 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 ovaj je poseban, kaže. Ovim rečima na kantinu idem i kaže mi neki, ne znam ko je bio, ne mogu ni da se setim, a i glupo je da kažem, glupo je da kažem uopšte ko je to bio. Znači ovako, vi ste bili u istoj ćeliji i ti si htjela da ga izlaziš. Broj 5 na Hiltonu. Ili, ne, ne, na Hayatu. Tako se zvao, blok 1-1. Do otvorene posete, na prvom spratu. Ulazi u sobu, pokazuje neke robe di kapa, patigice na špicu, ono, filc, 3 mm, ono, klošarijada, 1000 dinara na sajmu da kupite i da, ono, izađe vam prste posle dva, kaže, ove su najbolje zatečenje, budala, izgubljen, socijalan slučaj bio. I, vadi neke majice, smrljivi šorcevi, prljav dečko, kod mene u sobi sve pod kona, znaš kako to ide, uživaju, Jevta čita knjigu, poznaje ga preko nekih prijatelja, tu Rumun, vide oni šta će tu da bude, ja kažem, slušaj brate, bijete loš glas da si ono, loš dečko, nemam ništa ja protiv tebe, ti lepo spakuj stvari sutra i zagrebi na vrata, idi negde drugde, traži sreću, ovdje sreće nema. Bila je kantina sutradan, dolazi iz jedne druge sobe i ubacuju mi puškicu kroz rešetku gore. Padne mi, kaže, tog tu što je došao, č veliko, prebi kao konja, dečko jedan sa Hiltona, se pominje još dvojica momaka, kaže, provizivo ih preko ćelije, nisu mogli da dođu. Kada nekog jakog autoriteta prozivate u zatvoru, kao pička preko rešetaka, kao što su ovi pičke što me prozivaju preko kamera i preko tastatura, to reši uvek neki treći autoritet. I onda se taj tebi odužuje. I sad je tri jaka autoriteta, od kojih je dva moji prijatelji su rekli, brate, ako negde sretneš tog smrada tu, kazni ga, odužit ćemo ti se. To je za mene bilo udri. Zeleno svetlo za udri. Ja mu kažem, jer nije bilo fair prema tim momcima, to i da mu kažem. Rekao, slušaj, brate, pričao sam sa tim, rekli su da si neispravan momak. Oni su moji drugovi. Ako se vratim sa šetnje posle i vidim te ovde, beri kožu na šiljak. Eto, dao sam ti zadnju šansu, ali to zašto? Zato što imaš troje, četvoro dece, nisam ni znao ko je on i šta je. I rekao da te ne bijem, ipak si otac, toliko dece, posle ja da grešim dušu, samo izađu se. Ja se vraćam, klupa je bila ovako, on je sedeo i hemijskom žvrljko neka pisma.
Ja sam se skinuo, evo, kad bijem u sobi nekoga, skinem se samo kao u MMA, u elastične gaće dole i skroz bos i go budem. Da ne bude posao, udario sam ga štanglom, prstenom, bokserom, nožem, metlom i kašikom. Skinem se lepo go, dole elastične i raskoračim se ovako nasuprot njega. Raskoračim glupu ovako. A on je sedao ovako normalno. I ja ovako držim ruku, on tu piskara, evo, ovde mu je glava bila. I ja kažem, ajde se bije sa mnom. On ovako sedi i kaže, ne, brate, ja tebe poštujem, neću se bijem. Ja kažem, moraš da se biješ ili da te prebijem? On kaže, ne, ne, ne. Ja kažem, ustane, nemoj. I ja ovako stojim i on neće da se bije, ne sme da se bije. Ja ga levom udarim, kratki ovde, probušim ovde usnu, i on padne dole, sa klupe. Ja kažem, ajde ustaj da se biješ. Ne, ne, kunem tu decu ovom. Ja, ba, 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 tu ga izudaram i on se usere. Kako er, se, usere se, govna mu ispadnu u bokserice, neke šarene ima bokserice i usere se. Smrde govna, krv na sve strane, ovaj Rumun beži smog ćebeta, zavuko se, krenu da se uvlaču u krevet, ali imate gornje sprati i donje sprati. Onaj Jefta se isto čovek potresao, kaže, daj brate, razumiš mi ovo, ono, pusti ga više ovo. Ulazi on u WC, ulitio se, pere ona govna, zamot onaj gaće usrane u neku kesu i peškir krvavi usrane. Izlazi napolje, ja ne mogu ti objasniti to. To je smrdelo, sačuvaj Bože. Ulazi onako obeznanjen, da se tuširao ladnom vodom. Evo, brate, sad ću ja, kao da izađe odatle ovo ono. Međutim, ja stavim čoveka na šmek. I on gurne onaj takozvani šmeker, olovku sa malo ogledalaca i pogleda. I meni kaže, kaže, tu su. Kaže, za komandire da stoji ispred vrata. E sad ovo da vidim. Ja mu kažem, slušaj, onako tiho, ovi su ovde, pa ako stvari kucni na vrata i magla. Ne, brate, znaš, on na glas kao nešto počeo gestikulaciju, vada je dobio nadu da će oni njega da spasu tu. Če, što pričaš, što si ti deliš, ti slušaš mene? On, pa ne, ja nešto Rumunu da kažem, kakav Rumun, bre, sa mnom pričaš majmune. I tu počnem toliko da ga bijem. U rebra, u glavu. I tu se dosro. Znači, dosro, opet se usro i tu. I tu sam ga jako udario iznad kolena. To je se tako čulo kao da sam mu polomio nogu. To kod asku da se polomio. Čopo je ovo ono, šaku sam mu prebio. Udario ga jedno, tri, četiri puta glavom u uvo. Bilo mu ovako crno uvo. Iskrivio ga. A, nemoj Golubović, ubio si me, sve po imenu i prezimenu da čuju policajci. Ja se odaljim od njega, čujem ključeve, ulaze sad komandire da spreče, pa da ga ne ubijem. Više zbog mene nego zbog govneta. Jel, zbog govneta on je i doveden za Maru i svima se popeo na glavu. I namenski je doveden kod mene, znaju kod mene, čim ova čaša nije po 90 stepeni ovako, Mara ti se zna za par dana, tu možeš budeš Arkan, mene ne, to ne zanima, brate. Program i rad i red u sobi, ako se ne poštuje, jedan mora da umre od nas dvoje. Tu nema šanse, ne postoji autoritet. Ja odem u ćošak, bio lavabo i perem krv, govna i dlake. I ulazi Leka, debeli, i ovako je, Glubeviću je sve u redu, ako sam u redu je. Šta je ovo ovde bilo? Ja kažem, ne znam, dečko trenirao i pao s kreveta. Šta je bilo Aleksandra Čabarka? Pa kaže, oni sve slušaju, oni znaju, to je sve, da ne kaže montirano, sve to znaju, to je klika takva. I on kaže, ništa, pao sam s kreveta, kaže, trenirao sam. Mislim, javno, ceo sprat sluša da ga bijem, sluša šta ja pričam, šta on, slušaju komandiri sve, ali je čovek toliko dozlogrdio svima da je bilo neophodno da neko ko sme i može da ga izudara dobro, da se opameti. Međutim,
Tada je Aleksandra, Aleksandra, u dva put kažem, Aleksandra u ženskom rodu. On je dva put prošao kroz iglene uši. I treći put kad je pao, to je njemu, preseklo ga je i on je tu prebacio. Mesto da postane miran i da kaže, sad sam dobio maru za sva vremena što sam radio loše, da se vratim svojoj djeci i ženi, nije za mene kriminal, nije za mene ova priča, da kad je izašao iz zatvora, on je tu prebacio. Da li sam mu ja nešto poremetio u glavi? Ne znam, ali od tada me ne vadi iz usta da on mene može da bije, da moja deca nisu, da je moja žena ovaka, da je moj otac ciganin, da mi je majka ovo, da mi je sestra ono. I udara da ga ubijem. E, ne postoji ni jedna druga kazna za njegove reči od onog Tubića, sem da ih ubijem. A koga da ubijem? Jedno usrano govanci iz Kaluđerice, iz pizde materine, došao iz nekog krša tamo crnogorskog, i da ubijem nekog ko nema pola glave, neku babarogu, neku spužbu čoveka iz Čelareva. Ja sada vagam. Da uzmem usranu motku i da ih ubijem na sred ulice, što je najlakše. Videli ste, tu biće bru, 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 stolice za pasulj od 600 dinara po glavi, usraše ga od batina. Tako oni prolaze. Tako bi prolašao i Tubić i onda mene opet negde sretnu na ulici. Ali zamislite sada ja, velik, zdrav, prav Kristijan, bez rupa u glavi, bez govana u gaćama, da uzmem i takve ljude da bijem po ulici. Posle svega u životu. E samo zato ja njih ne diram. I svi se čude, kako ćeš ovog Žalca da kazne za ovo što priča, kaže Kristina Taster. Jebe mu ja mrtvu ženu i oca i majku i decu koju je izrodio Tastersku. Eto, ja mu to kažem. Sad mu poručujem. Razumeš me? Ali ne mogu da kažem više zato što te devojčice odu u policiju i onda dobijem prijavu za pretnju i te ovo, te ono. Ja bi mu kašiku, ono preostalo mozga pojao, kašikom bi mu pojao mozak. A ne mogu, ja imam za šta da živim. Za šta on ima da živi? Kad on pola mozga u glavi nema. Kad on ne zna šta priča. O Legi, o Arkanu, o Ceci, o Kseniji Pajčin, o Kristijanu Goluboviću, o Joci Amsterdamu. On ne zna šta priča više. Ja pitam i ocu Amsterdamu. Je li bre ona džumlara što jede govna tamo? Jel ti on kum neki bre? Hoćeš da mu kažeš da mu ne jebem ja matar u pičku? Kaže, gde kakav kum došao tu, luda nasta dva puta u posetu, kaže, nameće se ovom, kaže, kakve ja vezima s tom budalom, bre. Ja, pico, i ocu Amsterdam, i oci će jednom posetu. Jeli, brate, da nije ovo, razumijem, mislio sam neka struja od njega, čak sam i pismo napisao i oci. Ako je, brate, neka struja sa tvoje strane da znamo, pa da i mi uključimo visok napon, pa da vidimo kom obojci, kom dobojci. Jer ja nikad u životu nisam doživeo da se posvađam sem sa Arkanom i Mijovićem sa nekim jakim autoritetom. Jer imali su od mene poštovanje i ja. Ali uvek su znali, ako krenu na mene, to nema, ginemo, bre. To rat kao ovi što sad ratuju. Do istrbljenja. Nema tu. Vojski imamo, oružje imamo, srce imamo, ime imamo, obraz i čast imamo, kako ono. A ovo, bru, bru, ciganin nije njegovo deto, to izazivaju sudbinu da, ako ih negde nađe neki moj drugar ili ja, da napravimo spontano problem da bi mi išli u zatvor i oni da likuju. Zato smo mi malo mudriji, mi znamo šta radimo. Malo, malo za pasulj, malo, malo za... Za ovo, malo, malo za ono, ali maru. Eto, taj Čabarka pa jedno, pa barem tri put dobio batinu u zatvoru zbog mene. Zašto? Jer laje o meni pred ljudima koji me vole. I koji me znaju. I onda ga prebiju i onda, izvini, molim te. A on je sada u zatvoru? Pa, ja sam čuo da je izvršio čuvenu pljačku od 300 evra. I da je ljudima neke baco bombe. On je inače piroman,
kvalifikovani piroman. Kakve koji je, bombe? Pa bombe, on baci bombu, deca spavaju, onoj Biljane tamo u velikom mokrom luku bacili bombu kod dece i ovo, i ubedi ženu koja mene zna u dušu da sam ja bacio bombu, a ja u zatvoru zabi. Kao ja sam poslao neko, Bože se čuje. Pa onda ubedi neku tamo laku karaču, devojku, da sam ju ja zapalio auto, a žena dolazi da me posećuje s tim autom u zatvor. Zamislite vi prijatelju ko vam dođe u zatvor i nudi vam pomoć, svakojako ta devojka, da ja njoj zapalim sredstvo dolaska u ovo. Apsurd je. Ali pazi, ko je on manipulator tim ljudima? Da oni nije, on ide i traži ljude koji su sa mnom, el su nešto nestabilnog ovaj kontakta ili i onda tu bode. Pazi, čime se bavi? Čovječe, idi, imaš četvora, petero, imaš vanbračno dete s onim bilderkama i ovo tamo, aferu bre, Karađorđe bre, jebo si ljudima ženu i čerku, napravi iz osvete, dete bre, stavljao bombe pod kola, palio životinje po štalama i palio ljudima kuće bre. Halo, ti imaš svojih problema. Tako je, životinje. Pa neke štale zapalili dole, Leštane, Delije, onom učeniku Karađođetu. Ima dva konja i tri mačete, izgorele živi životinje, bre. Čovek psihopata je. Dođi, bre, uzmi pištolj, kaže, ja imam protiv tebe nešto i ubi ga. Stavi masku, sad čekaj ispred kući i ubi. Nikad ništa, ni on meni napolje, ni Žabac, ni Buca Džambas, ni Rade Lazić, ni ti nekih par iz muslimana iz... Da, ima i Sarajeva neki. Eto ti, zamisli koliko njima se klima za kave s tim majmunima. Ja sad bio u Sarajevu do Mostara, svaka pumpa, narod se slika sa mnom, ono što oni kažu raja, mi kažemo družina ili dobri ljudi. Dođite vam, Sarajlije, Mostarci, Paljani, svi bre, sačeka Banja Luka, ja prošao sa ženom, Kristinom, devojkom od 23 godine, sa mojim kumom i njegovom ženom. Pazi, žena vozi, napred moja žena i ja i moj kum idemo, Milivoje, od granice, znači od Raške sve do Mostara. Jedan problem nismo imali. Pa gde su ti Mirze Hatići, pa neki istetovirani, kao uradio šest ono Ibunga s onim bučicama i kao, znaš, imam velike bice, Kristijane Pičkurino, ti Đelaliće Ćelu prozivao, debil bre, neki debil koji se nije rodio kad je taj Ćelu iz Sarajeva sedeo sa braćom Todorom i sa malim Duletom Barabicom, što je digu u vazduh Šaranovićima zid da pobegu iz zatvora u Nemočkoj. Prava priča. Priča poput Bruno Sulaka, Stiva Markovića i tih sve. Ja sedim s njima sa svojih 13-14 godina i divim se ti ljudima. Pozdravim tog Ćelu, Delija veliki, ovo ono. Ja sam Kristijan iz Beograda, tad malo puškaro, dobre pljačke radio po Nemačkoj, dobar Valer, dobro ime imao. I čovek, imao sam čast da sednem s njim, flamirani ovi škampi, ovo ono, ovi što laprdaju, kao oni brane Ćelu. Ja sam rekao za Ćelu nešto loše, Đelanić je to, kao, pa se, oni će mene da odrobijaju u Sarajevo, ja kad dođem na baš čaršiju, da mi popuše kurac na sred baš čaršije ti. Eto, ja da im kažem. Zato što niko ne bi mogao da me takne, da ne pogine. Kako im već jednom to nije jasno u životu. Da mene niko na svetu ne bi mogao da udari ili nešto da uradi da ne pogine. Ako ne bi mogao ga savladam ovako, iz pištolja bi ga ubio. To je jasno vada svima. Posle 50 godina mog bitisanja na kriminalnom ili bilo kakvom ovaj put. Pa su bili oni u Sarajevu kad si ti bio?
Ko? Pa ti što te prozivaju. Šta da prozivaju kad oni ni ne znaju ćelu pokojnu? Ja sam ga video tada jednom, seli popili piće, bio dete, praktično. Otišao, šta ja imam sa ćelom? Ubio ga neko u Sarajevu posle 20 godina od tog susreta. Niti ja imam šta sa ćelom, ni ćela sa mnom. Ali sam imao, ajde da kažem, čast ili trenutak da se s čovekom pozdravim, jer važi za nekoga tamo u Bosni i Hercegovini. I ti braća Todori, oni su bili rvači, ovo ono. Po to ili nisam ja išao? Nisam ni ja znao ćela da li je kriminalac, da li je don, da li je vojnik nečiji. Ja nisam to znao. Nikad nisam uvredio čoveka. Nisam imao ni razloga. I sad se izrodi posle 45 godina neka slina mala iz tetovira si uradi pet sklekova. Kristjane, ti kad dođeš u Bosnu, ja ću tebi. Šta? Šta? Pa 10 puta sam bio u Bosnu. Živ, zdrav, prav. Sad izmislili, Katić me tuko u Mostaru na mostu. Zamislite vi to je, čime se vi bolje. Sad zamisli, ja izmišljam priče, dođem ovde kod tebe u emisiju i pričam kako sam tukao Čabarkapu za Novu godinu sad. A on u zatvoru, čovjek. Razumisli mi? E tu su ti te. Jer ja se s njima ne bavim. Jer ja kad bi se bavio s njima, ja bi to počistio kao govna. Za 24 časa znam gde žive, znam im navike, sve to su lakuka rače koje dođe samo jedan rđavi tetejac i završi sve. Šta s njima, kakav kalaš, kakve maske, kakve jedne brkove one od metle stavite na usta i neki stari kačket i omlatite ga ispred kuće. Kak je to, kakva su oni investicija koji mafijaši. Ljudi idu u patikama od 3000 dinara i piju punomasno mleko. Nemoj zajebavati, bre čoveče. Ja sam se naslušao tih prijetnji. Evo, sve življi i zdraviji. Sa 50 godina, kod bebino dupe faca, moji svi zubi, evo me. Hvala Bogu da je tako. Hvala Bogu. I treba da je tako. E sad mi iznenadilo, evo, bilo, ja mislim da je kod tebe bio i taj MMA borac neki. Pa izjavio ko je taj Kristijan. Evo ja sad javno kažemo, ko se Joker, je li Joker? Da. Ovaj, Aleksandar Ilić, Joker. Evo. Ne. Ne znam. Drugi je neki, što nema oko. Tako su mi rekli. Aha. Dušan Đakić. E, da. E, taj dečko. Đukić, Đakić. Kaže, ko je taj Kristijan kao podrugljiv, ovo ono nije MMA borac. Pa dobro, brate, ja imam 1000 uličnih tuča. Te kimure i mure i to se nauči za 10 treninga. Ali ne znam da li si ti naučio, kad te 5 šiptara izbode šaberima raznih veličina i dužina, sa ispadnutim crevima da im grizeš grkljane i da im vadiš oči. Evo, ja kažem da on to ni vidi u životu. Zato bavi se dečko sportom i nemoj da prozivaš, jer ne valja to što radite. Jer danas, sutra srećemo se na nekoj manifestaciji sportskoj. Pa će da bude tu cmuc. Aj da si mi barem paralelan, da je to ja, da sam vidio tu neku grdosiju, pa aje, ima animozitet prema meni, pa me prozove, pa aj da napravimo i neki meč. Pa da vidiš koliko ja nisam MMA borac, a koliko ti jesi MMA borac. Možda ja nisam MMA borac, niti se predstavljam tako. Ja uzmem Kićanovića i uzmem 250.000 da me takav kao on udari 5 puta u glavu i nije mi ništa. Malo mi pomodri oko. Kao sa šiptarom u lincu. Oni ceo život izbiše im i ono malo mozga iz glave, a 300 evra do 500 evra uzmu za meč. To je sramota. Ja sam ceremonijal majstor. Ja sam Marka. E, taj sam ja. Pošto ne znaš ko sam, evo ja da ti kažem. Ja sam Kristijan Aleksandar Golubović. 50 godina ne pobedim na ulici beogradskog asfalta. Ne pobedim. Tvrdim. Znači, 50 u ladnoj vodi bez stegova, bez anabolika, bez kurčevih tableta, bez ičega. I dalje se borim.
sam sa samim sobom. Nikad za državu, nikad za Muriju, nikad za neku ekipu. Ja sam ekipa. Ja i prvi u redovi, ja idem robijam, ja sam izađem, sve ja sam. A imam, ja mislim sada jedno 100 klinaca da okupim da urade šta god hoće. Nikad to ne bi uradio, više nije ni to doba. Ali ne mogu da zabranim sada neko da mu izbije i drugo oko što je rekao, a šta taj Kristijan, ko je taj Kristijan? Brate, ja ne znam. Sad zamisli, ja dođem ovde kod tebe, mislim, kažem, Coca-Cola, šta je bre ta Coca-Cola, bre? Taj gazirani, ko je taj? Pa on nije piće, on je bezalkoholno piće. Mislim, ne znam čemu potreba ljudima da se pojave negde ovako javno i da nekog takvog argumentovani sam ja bilo ko. Šta se nađemo negde? U mraku, na primjer. U nekom podrumu. I uzmem usranu motku i kažem, jer znaš ti mene? Joj, šta će da kaže? Ne, ja sam opasan mangup, ja sam MMA borac, ja sam, znaš, ja se tebe ne bojim. Pa neće kazati sigurno. Evo, ja mu garantujem da neće, da se nije rodio taj koji se nađe teta tet sa mnom oči u oči. I da je frka u pitanju, ne postoji taj čovek na svetu koji se ne bi uplašio. Za život, za zdravlje, za sigurnost, za bilo šta. A kad se ne plašite, kad dva ovna rokaju jedan na drugog, znate šta izbija? Pa otpadaju kosti, krvarimo, potres mozga, bolnice, grobnice, zatvori, zna se kako ide. Ali ako ti nisi u tom svetu, što prozivaš takvog čoveka? Što izazivaš sudbinu? Ovaj, za 300 evra ovaj, muči ljude i pali automobile, ovaj drugi preprodaje auto od pre 20 godina, ima rupu na glavi, ona krmača u Kanadi, nema veze s mozgom, ona braća Jeremin što te je doveo od Čabarka pa ovde, njima je ukro tablete i stvari, došli kod mene da se žale. Tako sam ih video drugi put u životu na 5 minut. Slikali se sa mnom, ja u neki crveni krst u Kraljevu, ja i moja supruga tadašnja, odneli ovaj firminane stvari i predali crvenom krstu i tu se slikali, iskoristili slike, jao mi sa Kristijan. Pa sa mnom se 250 ljudi dnevno slika. Ali ti znaš ovog starijeg, Dušana Jeremića? Pa, kreteni. Dva kretena. Dva pokretna leša. Ljudi koji imaju, kao Jeremija iz TNT grupe Alan Forda, imaju sve dijagnoze bolesti jedan i drugi. Takvu papirologiju ja mislim da nema Jeremija iz Alan Forda. Pa čekaj, one, evo, ja kažem, ne treba ništa, ni da ih bijem, ni da ih jurim, ne treba da se plaše. Ne dođu one Terazije i ako urade 15 čučnja, 15 giba i 15 skleka odjednom, evo, sve što imam i nemam u životu pokladnjam njima. Eto, takvim ljudima pričam. Ajde, ovaj barem što me spomenuo, bavio se MMA. Ovaj što ima rupu na glavu, nekada je isto bio, ajde, tu i tamo trenirao malo ovo ono. Čabarka pa se kurčio, boksuje ovo ono, ajde. Meni nije pružio otpor, ja sam ga oduvukao tajfun, ali opet pumpa se na ona vratila, na propadanje kao... Ali ova dvojica, ovi preparirani, i onaj debeli gore, onaj nabiđeni bokser, daj, nemo zajebalo smo. Čoveče, to su apsurdi ljudskog postojanja uopšte, za njih sami, za njihovu porodicu sramota. A ne mene da prozivaju, mislim, i šta, da idem po emisijama i sada mi pričamo o njima. Ti si mogao mene da pozoveš da ti ja pričam o Monte Carlo, da ti pričam o Atini, da ti pričam o Tokiju, da ti pričam o najlepšim destinacijama sa najboljim ribama sveta, sa najboljim ljudima sveta, da ti pričam o Ljubi Tadiću, o Dušanu Radoviću. To su ljudi od kojima treba da pričam. Da dajem intervju. Dokle više 90. klanovi i zaklanovi. Uvek je sve na kraju bilo kraj izvora dva putića. Robija ili grob. Ovo resto je buranija. Tu cmuc vamo tamo, profuraju se godine, prođu, niko ništa.
E sad, ono što je zanimljivo, dakle, da su se mnogi ljudi možda ustremili na tebe, kako ti kažeš, možda zato što si ti, eto, opstao na ulici sve ove godine i onda vide priliku da se dokažu preko tebe. A kako, što će da prozivaju i da izazivaju novu crnu sudbinu i meni i njima? To je loš način. Evo, spomenuo bi Mileta Ulemika iz... Fantastičan čovek, domaćin čovek, hrabar čovek, častan čovek. I on se nađe za shodno kao mene da brani time što će da kaže. Mene je branio tada od Haga, vi ne znate. Ja sam bio na ratištu, ali na nekom ratištu. Imam dokumente, sam ranjen na ratištu. I to dva put. Ali on to, ne zna li se pravi lud? A Legija zna, evo, pitajte Legiju. Gde sam ja i kada bio ranjen, na kom ratištu? I pod kojim sinonimom sam došao? I šta sam radio tamo? I protiv koga sam se borio? Ali ja se ne borim protiv civila. Ja volim one sa zelenim uniformama, onim, sa plavim i crvenim kapama. Ja ovu buranio, nema šta, ja ne stojim na položaj, pa rokam iz 84-ke. Ja idem, zna se, specijalna operacija ako treba da se eliminiše neprijatelj ove zemlje, ja sam išao. I šta ja sad treba? Da odem u Hag da bi se Mile Ulemek ili neka budala zadovoljila? Onda bi pričali, znam, ja bio sam s njim tamo, naš, okolina ovde, okolina ovde. O tome se čuti. Malo Srba otišlo u Hag. Svi osuđeni, baš uslovno, ko je od Šiptara osuđen tako? Od Hrvata, od muslimana. Niko, sve mlaka voda. A mi smo platili najveći ceh. I još nas bombardovaš. I šta se sad desi? Sve se vrti oko Beograda. Ne idemo mi u Prištinu da pevamo i da igramo i da jebemo dobre pičke. Ne idemo u Sarajevo, ne idemo u Zagreb, ne idemo u Ljubljanu, ne idemo u Skoplje, prođemo. Ali svi dolaze kod nas. Svima smo mi nešto učinili. I Srbi su pokazali koliko su veliki narod. Ili koliko su budale ispada posle svega ovoga. Jer ako ti damo gostoprinstvo, razumevanje, oproštaj i prihvatiš ti naše izvinjenje i daš nam oproštaj, pa šta dalje kopaš? Ta neka vreća govana, Mirza Hatić, naš, ja, ono, šta, ono, ko si, bre, ti, ko tebi mrda kavez, bre, ko se ti, s koje si ti priče? Priča o gojaznosti, o uzimanju anabolika u zatvoru i dizanje benđa, što ne svatam, koji ću ti pričati? Kaže, ja sam slomio krst, pa mene bi bilo sramota da sam zapalio, ko što su me teretili da sam zapalio džamiju. Ja evo na detektor idem laži, ako znam gde je džamija u Beogradu. Da me ne zanima ništa. Kako ja... Ne znam gde, niti znam, evo na detektor laži, pristajem da idem da mi kažu gde je džamija u Beogradu. A oni su mi optužili da sam ja nekada ili dao naređenje ili je ja zapalio. Ne istina. 11 kumova imam muslimana. Dva Hrvata i 21 sam krstio ili ženio ciganima, Roma. Romi me obožavaju. I sad kažu, on je nacionalista ovome. Ja sam u srcu nacionalista, volim Srbiju, volim ovo, volim našu istoriju, naše borbe. Da mogu učestvovati u svakom ratu i istorijskom, srpskom, protiv bilo koga. I sada treba za Kosovo ili bilo gde, u prvim sam redovima. I to među komandantima. Ali džaba kad neko drugi piše istoriju sveta. To bru, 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 ja sam jak, ali po pesmama i po ovom. Alo, to nije ovo rap scena, ovo je realan život. Sad moramo KVD, kako vetar duva. Kaže Amerika, kaže Nemačka, kaže Francuska, kaže Kina, korona, gluposti, evo šta imamo. Svet je u kolapsu, mi raspravljamo... Ko je koga J, ko je koga D?
Pitaju me danas novinari neki pre nego što ću da dođem kod vas. Kaže, kaže nam, kaže, kako ove mlade devojke kad vide ovo? Pa evo ova dva dildo i džoku nakarači, oduva ga, još bolje tezge ima kite, sada ne više sa 200 i 100 evra, nego sada po 500 je bacan. Jel Severina zaglaba onoga na jahti? Još je Srbi ženili ovde po Srbiji. I to biznismen i futbaler. Pa gde ćeš bre, vidio se tamo glava na jahtama, znači nije pevačica, nego je pušačica. I kaže, dobila je na ceni, pa te Dara Bubamara, te Karleuša, te ova, te ona. E zato je sistem vrednosti pao. Ja kažem na svom primeru, Kristina Spalevi, sadašnja moja devojka, došla da se promoviše kao pevačica. Dobro se ispromovisala. 24 časa smo se drndali javno, ja prevario ženu, 30 godina starije od nje. Dobro se promovisala. I njen, eto da kažem, mladalački, pa šta sam ja uradila, ja sam to uradila iz ljubavi i ne kajem se. Pa trebala bi da se kaješ. Pa kaže, evo i ova dva ispuši, pa kaže, samo još bolja cena. Zamisli kako oni, znači, takvi primjeri novim generacijama ili degeneracijama daju loš primjer kako treba da dođu do tog highlighta ili hajpa. Počekajte bre ljudi. Evo pogledajte Toma, Tozovač, jadna lepa Lukić, ovi oni, šta su sve prešli preko leđa da bi se znalo njima i koji kvalitet su pružili za život. Čovo, cike, cake, cike, cake. A, Instagram, ovo, ono, malo reklame, malo ovo, malo ovo, ovom zavrne gidoru, ovaj, ovamo, dvoje, troje, malo futbaler, malo ovo, i kao, s futbalerom srećno u životu, sa režiserom srećno u životu, sa TV magnetom srećno u životu, pa gdje to ima? Gdje to ima? To samo još u Srbiji ima. Aj, barem gore i ova je marka, i ova je marka, pa se spanđaju, pa ima afera i džeset je lud. A ovde kod nas sistem vrednosti je toliko pao da sve što je nakaradno kao hajpuje. Maja gađala Janjuša nožem, brašnom, kečapom. Kristijan drndo ovoga bacio u nesvest ovoga. Gde to sme da bude, bre? Nas treba da zabrane, bre. Da se, kakvi realiti, kakvi bakrači, bre. Sve da nas pogase, bre. Da ima specijalni program da se gleda, da ne može uopšte javno mnjenje da gleda. Šta da gleda? Te budalaštine. I onda idemo po sudovima, e, mi smo se šalili. Šta smo se šalili kad smo budale, bre? Ko se šalio, bre? Skupio pametan čovek grupu kretena i pustio ga i zarađuje pare preko nas. To je realna slika Srbije sada. A ovo Stanija i Soraja kao glavne vesti stalno u novinama, šta je to? Pa ja to slušam godinama, to su starlete koje su uložile na sebe da bi izgledale dobro, da bude ono, znaš, ono, ljubim teglu, podne, ujutru pijem ceđenu pomaranđu, Dubaju, u Turskoj reklamiram Hermes tašnicu, onu fake prva klasa. To ti je jednostavno new wave ili nova dešavanja u svetskom poretku gde klinci i klinceze na taj način dođu neki hype negativan, ali opet komercijalan. I to svi koriste. I sada su one preteče kako treba ribe da izgledaju na Instagramu. Pa evo ja sa devojkom bijem bitku, stalno joj govorim, nemoj se slikati ono, pa one bumerange, pa one filtere, ljudi nas ismejavaju, nemoj zajebavati. Pa kažu kurva, pa kažu sa punim pravom. Gdje si vidio moju majku da se beči, stane mučanica ko da je strelja i ovako, samo da je pitaš, hoćeš da vezujem oči ili ne, mučanice stoje, znaš one fotografije porodične, tvog dede i babe ukočili se ko da su videli duha, ne kameru, ali vidiš toplotu, prirodu, dvoje ljudi koji se baš vole od početka do kraja života.
i dijele one prave životne vrednosti. Kuća, dom, porodica. Oni problemi životni koji su najnormalniji i najteži, opet su normalni. Ovde sve super, Dubaj. Ovde je sve kontra. Trka, frka, lažne frke se prave, ovaj snima, ovaj upali ovom, ovaj ukro ovome. Te danas, bodrimo jednu vezu, da se pomiri, šta znam, Darko lazi sa ženom, ne može, ajde. Jao, divna devojka zatrudnila, ljubi majka, pesma se peva, majko, ovo ono. Pa se 6 meseci kaže, ma ja nisam volio, on ženi drugu, kupuje Rolex, daj vamo ovi kite, ovi vamo, ovi piju iz cipele vino, rakiju, sve se unakaradilo, bre. Ja nikad ne bih rekao za mog druga Đanija da će da uzme nečiju cipelu da pije ovaj šampanjac ili vino ili bilo šta, pa zlatno, zlato da piješ iz toga. Baš mi iznenadio, brate. Ja sam pio iz cipele Jelene Krunić, isto i vodu i sokove i ovo, ali tamo je show biznes, sprdamo se. Ovde čovjek skinuo cipelu, bre, možda mu smrde noge, ima gljivice tamo, ono, uzmeš, popiješ, jebem ti, bakšiš i život i pare, ako nam obraz ode u kurac. Evo, ja o tome pričam i ne mogu da verujem. Da sada se klinka napajda 18-19 godina, izubiralo je više jaja po dupetu nego što je moja majka od tiganja razbila za života. I šta? Dođe sa 25-30 godina, proda priču da, joj, da si joj ti treći ili četvrti, roditi dva deteta i onda kao, ja nismo mogli zajedno. Zato što si ostavio stan, malo Kićanovića, tamo neka kolica, ovo ono, probila se, premostila par godina. Pa šta je ona očekivala? Lupali ja imao o šupak godinama. Izvinjavam se, nešto sam nazivao. I ovaj, i onda nakon godina šta ona kome da prospe koju priču? Bijete glas. Ovom pušil, ove jebe, ovo dvojice, ove na redeljku, ove dao pare, ove dao tašnicu, mobilni, ovaj Vuk Caro po Crnoj Gori, ovaj Vuk Caro po Turskoj, ovaj Vuk Caro po Nemačkoj. Bih loš glas. I one čim marnu neku priliku, drže se to kao ja, ljubav života, ono, cici, mici. I čim zatrudni, kaže, vrate, kašika u med mi upala. Malo kolca, malo frenš, malo korekcije, malo ovo, malo ono, i lepa sam, dobra sam, i ako me ostavi, nije bilo ko pre toga za džabe biju jaja u dupe. Ovde barem biju, ali za Kišijanović, Kićanović. Za tebi bile takve ovaj... Kako nisu bile, kačile se, pa bivša supruga, ljubav života, jurila me po ulicama 2 godine da me upozna šatro. Sve neke spontane situacije na ulici, me vidim, susrećem ženu non stop i u radnji, i u sauni, i u kafiću, i na krovu je. Kažem, šta je ovo? I na kraju se upoznamo, spanđamo se kao tobože velika ljubav između mene, Suzane i Manolo, ove, kako se zove, ja i zaboravio i prezime, bre. Milojković. Velika ljubav, ja pišem pisma, istorijska, antološka, ljubavna, to je čudo. Ja, zvezdica, ona bubica, tetoviramo imena jedno drugo, šifra, prazno golo. Samo dođe u posjedu, kaže, mi nismo jedni za druge, ode, čim je Kićanović počeo da rezi, idem ja, evo je neki tatu majstor, ko zna šta je, sprdnja neka, sa fakultetom završenim, cirku živi. Znači, dok je dobro, dok ide, dok Kićanović curi, ljubav cveta, čim ne, otvoriš prozore, ode ljubav na prozor. Drž mu rep, da ga zadržiš. Eto ti je to. Znači, nema, današnja generacija je nabaždarena. Instagrami, javne mreže, reality, komentarisanje po kafićima, ko je koga, zašto je koga, ko je s kim, ko šta vozi, ko šta oblači, ko ima fake, ko ima original, šta, i to se vrti to u krug. Imaju 5 zvezdica,
narodna folk, turbo i to kao i rep, i to se samo vrti kao da. Vrti, vrti. Ne. Evo ja po stare dane da učinim moje devojče koje je u svetu muzike, da malo i pospešim i da, ono što se kaže, i podržim i počastim, da nešto uradi na tom planu, jer stvarno ima kvaliteta i potencijala, pa da poguramo, ajde. Ja sam popularan, pa da i ona još više bude u tome. Sada snimamo neke pesme. Šta će meni karijera? Šta će meni pesma? Ona kaže, ti imaš više pesma od mene i ja pevačica. Pa to je loše! Što si ti pevačica, nemaš više. Jedan hit ili one najjače pevačice imaju 10 hita za celu karijeru. Da ne spominjem sad iz poštovanja par pevačica starijih koje su 30 godina na sceni imaju 2 hita. Da ja dođem u reality. I da kažem narodnoj pevačici, to je pesma moja, životna. I ona kaže, pa ja je pevam. I ja saznam posle 30 godina pevanja jedne pesme, ko peva tu pesmu. Eto koliko je poznata meni. Sad oni kažu ovo, a poznata po glupostima nekim. E, to je naša tragedija. A kad ti spomeniš jednu Bekutu, tu već prestaje, kad jednu Vidu Pavlović pomeneš, Silvanu Armenulić, tu nema dileme. Šta god da se veže za njih, što je nakaradno, kvalitet karijere opravdava sve. A ovo što je poubijalo sito i rešeto, pa instant, we, wow, well, autotuning i to. To imamo, to i ja sada idem da snimam pesme, imate da slušate, bit ću opet u trendingu par meseci i šta. Pojao Vuk Magarca. Koji sam ja pevač? Koji sam ja svirač? Ništa. Gola nula u tom svetu. Ne bavim se tim, ne interesuje me to. A mogu da budem. To treba zabraniti, meni treba zabraniti da pevam, bre. Ili ti interpretiram, ali ja ne znam da pevam, ja interpretaciju repujem kao. A da uzmem da pevam, zaista mi žao što ne znam dobro da pevam. Ja sam slušao na uvo Masima Savića i ovo, ja sam uživo, brate. Na uvo sam slušao ljude, Tomu Zdravković, koji plače i peva, Šabana Barjamović, koji je pevao 4 sata bez pesnog, čovjek presušio, nismo mogli da ga otkravimo 3 dana, nije imao glas koliko je pevao. A smo čoveka na kitelju u Nemačkoj da je mogo da kupi kuću u Nišu. E, to su lepa vremena. Muzike, show, biznisa i tako dalje. Ne prospavaju ne noće. Lepotice ovog i onog kalibra. Destinacije. Priče koje su se desile tamo. Čak i tuče i frke i pucnjave i ubistva i krađe i švaleracije. Ali imao je neki šmek. Sada to. To je sad čudno. A šta je bilo Monte Carlo? Pa, bilo je svašta. Bilo je i pljačke, bilo je... Trebala je da se kupi sa pokojnom mojom suprugom jedna nekretnina, kako su nam govorili, kad kupiš nekretninu u Monte Carlo, automatski dobijaš boravišne papire. Ja sam imao nekih 300 i nešto hiljada, a trebalo je za stan od 80 kvadrata, od 87 kvadrata, 480 hiljada dolara. I sada vi kada razmišljate, 80 kvadrata u Monte Carlo da uzmemo Daniela, ili da uzmemo vilu na Dedinju. Praktično, 90-ih sam mogao da kupim vilu na Dedinju za 480 hiljada maraka. Doba hiperinflacije, pa niko nije imao pare. Evo, svi znaju u Beogradu koliko sam ja tada, 93. četvrte, imao para. Imao sam 500.000 u zlatu i u nekretninama na sebi i imao sam 300.000, 400.000 maraka keš. Arkan, koji je bio tada u super moći i tek tada krenuo sa pravom moći i što se tiče i financije i svega, rekao je, ej bre, pa ti postade veći od nas ono u zezanju, u slengu. Zna Legija, zna i ovi, ja kupujem stan, 93. opremljujem ga, Eurosalon, kuhinja, reklamira je ovaj
ovaj... Bjelogrlić. Bjelogrlić, crno, crvena kuća. Reklamira 20.000 maraka, bre, čoveč. Četiri iverice i jedna sudopera. To je senzacija bila, Ariston, ploča bez ringli, oni nego ono kao ugradna pločka, to je bilo haos. Kaos. Ljudi se krstili. Pa je onda tada Gagi Nikolić, što je učestvovao u ubistvu Arkana, rekao, on je na stan dao više nego na prijateljstvo, misleći što ne dajem njima pare. To vi ste bili da se ubija, da se drži droga u ovo zemunski hlam pre zemunskog hlama. Ja sam bio za nešto drugo. Da kupim stan, da ga opremim i da živim sa ženom koja mi je rodila sina Lazara. Ja sam uvek išao u onaj zdrav razum, oni ajmo da ja ubijamo po gradu. Ma lako ću ja tebe da ubijem, da, kogod da si, kad ne očekuješ od mene i kad se ne kurčim. A kad se kurčim, pa svima smo na tapetu. I svi očekuju to od nas i onda smo i policiji sa namerama jasni, a i protivnicima. Ja ne shvatam kako to ljudi rade. Ja sam uvek gledao da budem sa svima dobar ako mogu, da me ne diraju. Ako me diraju, kogod da se, onda, brate, zaboravim i porodicu, i stanovi, i uređenja, i garderobu, i zlato, i slobodu, i zdravlje, onda idemo do kraja. Ali, prvobitno, sad neko kaže, sada ratuju neka dva klana na našem području. Znam i jedne, znam i druge. Ne mogu ja ni levo, ni desno, jer onda se opredeljuješ. Ja imam 50 godina. Ja sam praktično na pragu penzije mog života. Eventualno još jedno dete, ali to mi je želja. Ili čekam unuka od Lazara pa da se opet vratim ono u očinstvo, jer sa njim sam izgubio mnoge stvari i sa Verom. Sada gubim trenutno. I ako hoću da budem napokon jednom u životu pravi otac unuku, unuci ili svom novom detetu. I mene to interesuje. A ne da jurim tubić žarca bez pola mozga da ga bijem po Čelarevu i selima oko Novog Sada. Nemojte zabavati, bre, ljudi. To su osobe, ali ono, ne treba s njima da se bavim. S njima treba se bavi specijalna institucija za psihičke bolesti. Pa i Gradimira si pominjao isto. Ovaj, i Gradimir je bio s tobom. Ne, Gradimir iz Leskovca. Da. Pa dobro, on je dečko isto bio jedno vreme nešto u jednom poslu sa Čabarkom, pa ga on namestio, pa je bilo tu problema, ovo ono. I on se posle meni obratio. Brate, neki auto, ovo ono. Ja kažem, brate, izvini, ja sam malo nepovedljiv, ti si šurovo s njim, pa sad nisi. Došao sam ti u kuću, upoznali smo se ovo ono, imamo neki kontakt, dobri smo, ali sad i kad izašao taj Čabarka pa iz zatvora, ja bio u zadruzi, eto tako Bog nekako uvek podesi da sam ja negde zatvoren, izolovan, a on slobodan ili obrnuto. Jel ne želi da se Bog spojima, jel zna šta bi to bilo, tu nema dileme za ono što je on rekao meni za porodicu. Jel. E, Gradimir je lično svedok ko je taj čovek, ko sam ja i kakav je to u pitanju, kakav je to psihopatija, da te čovek konstantno pominje nizašto. I uvuko je u problemi njegovog brata, koji je isto lako karača, teška dečko, devijantna ličnost. I ovaj, to su ti sitničari da biju, da zapale, da ukradu neki alat, neko sitno razmenište, u tom su domenu. Kakve ja veze imam s njima. Ja sam zaradio u realitiju kako oni neće za ceo život. A sprdo sam se. Pa nisam ja realiti igrač. Ja sam igrač. Ja mogu da igram futbol. Ja mogu da idem u MMA. Ja mogu da idem na glumu. Ja mogu da pevam, mogu da sviram. Mogu da se derem go na terazijama, ja ću da imam pažnju. Jednostavno, rođen sam po tom zvezdom. Šta vama nije jasno? Ja, veliki kriminalac, spao si da Miljanu u kuli čistiš joj sobu u realitiju. Pa dobro. Ali ja sam za to čišćenje dobio možda 50.000 evra. Šta si ti uradio? Kome si ti očistio govna pa dobio 1 evro? Ili kilo krompira da jedeš danas?
Evo, ja pitam to. Kome? Nikome. Pa nikoga neće zvati. On u ulici, ne zna ga niko. Znaju ga. Zapali ovom kola, ovom štalu, ovom jebao ženu, ovom jebao čerku, eto, po tome ih znaju. Per to domen moj, da se ja s takvim ljudima bavim. Bavim se jednu sekundu, kad ih sretnem, ili ih userem od batene, ili ih ubijem. Znam šta ja s njima da se bavim. Ja jurim bucu džambasa po Kanadi, mislim, apsolutno. A šta ako on dođe iz Kanade, pošto ovaj, je to moguće da se desi, da će on doći? Pa evo, nek dođe ovde javno kod tebe, nek kaže, evo me u emisiji, dođi tu i tu. Tad i tad, eto. Evo, ja kažem, ovde sam na Zvezdari 500 metara od njegove kuće i vi ste mi svedok. Evo, Dimitrija Tucovića, koliko ima? 100 metara, nije za ulicu. Eto, ja sam tu svaki dan na Bulbuderu. U Olimpu živim, gde sam živeo 27-8 godina i ceo život bio. Eto, ja sam uvek tu. Nazove lepo, kaže, evo, ja sam Buca Džambac, onaj, znaš što te namestio pre 30 godina, evo, hoću se bijem s tobe, mislim, on ne može da uradi četiri čučnje da ne dobije srčku, šta da pričam, o kome ja da pričam, o tim ljudima da pričam, da nemo zajebati. A dobro, ti si sad u Beogradu, dakle, nisi više u Kraljevu, sad si u Beogradu. Pa, ja nisam ni bio ni tada u Kraljevu, generalno 24 časa. Nego radim u Beogradu, a prespavam od mesec dana, 20 noći sam prespavavao sa mojom ženom i detetom. Zato što je želja moje žene bila da živi u Kraljevu i nigde više. Ona nije htjela da dođe u Beogradu. Ima nekretninu ovde, nije htjela nikada dođe. Niti želi ikada dođe. Ivana Vedovićna želi da napusti Kraljevo nikada. Da joj ponudite Monte Carlo, ceo ona ne bi menjala za Kraljevo. Jedno to znao, tako je dete. Šta sad tu ima da pričam? Kakve su te sve žene spopadale? Ti si pominjao i ovakve i onakve. Kako izgledaju ti susreti? To sad ono... Ja imam i žensko dete, imam i trenutno devojku koja je sa razlogom veoma posesivna i ovaj, privržena meni. Imate raznih devojaka. Ali... Pričam o fenomenu današnjice. Evo pre sat vremena nego ću doći kod vas, čita u novinama, izašlo je u nekim dnevnim novinama, da ja kažem, dajem izjavu, da sam seksom došao do dobre linije. Između ostalom, ja sam novinarke rekao, bitno je imati, na mene utiče dosta seks. I onda me crpi... dodatno dijeta, malo skratite kašiku i dođe se malo do bolje linije. I ja kažem, to sam izjavio i izašlo je danas u novinama da ja putem seksa dođem do dobre linije. Piše na Instagramu devojka. Kristijane, ovde ta i ta, jel možeš da mi dokažeš ovo što tvrdiš u novinama, misleći na seks? Uzima telefon moj, Instagram uzima Kristina, moja sadašnja devojka, i kaže, ne može, ja skidam tako kilograme s njim, sada trenutno. Stiže nazad, mesto da kaže, izvini, sramota, izvini, nisam znala da ima devojku ili ovo ili ono neki razlog. Ona odgovara, kaže, nema problema, može i u trojku samo da se skidaju kilogrami. Eto. To vam govori s kakvim ja ženama imam posla. Kad meni klinka u 17-18 godina pošalje masturbaciju krastavcima. Direktno, porno samozadovoljavanje, maloletno dete, čiči od 50 godina, svejedno što ja dobro izgledam. Pošalje mi to. I šta ja da uradim, da se nađem s tom devojkom i da ja budem taj krastavac? Da unakazim jedan mladi život ili šta ja znam. Koja je naša perspektiva? Koja je poenta njenog čina da mi pošalje porno samozadovoljavanje čoveku oženjenom u vezi ovakvom ili onakvom, jedna fina, dobra. I proverim da nije neki Fukoš Milenko, da nije neka laprdara iz neke jame dovedena, pa ajde... Sve je zaočekivati, neka reality prangija. Ovo kad pogledaš,
čovek upravi tamo nekog sportskog kluba, majka radi u tužilaštvu, brat neki rukometa, što kažem, šta je ovo? Je, ovo nije neko namještajka, neka skrivena kamera. Ne, ona, brate, ima afiniteta ka porno filmovima izgleda, a ne ka vezi sa Kristijanom Golubovićem. E, s takvima se susrećem svakodnevno. I tu opet potvrđujemo ono što tvrdim uvek, što je danas sistem vremenosti otišao u bestraga, jo. Što danas, evo, svako može da vas prozove. Pre se znalo, doktor MMA, borac, karatista, panker, lopov, policajac. Sada, svako svakog može da prozove po javnim mrežama. Svako može dođe kod tebe u emisiju i da kaže, Vučić, o, loš čovek. Čekaj, argument što ga ne voliš loš, ili što ne radi dobro svoj posao, ili što nije ono što jest. Ja ne mogu to da shvatim nigde. Da se osporava kvalitet čoveka zato što ga ti ne voliš lično. Neki kompleks, neku frustraciju imaš u odnosu na njega. Animozitet stvara mržnju među ljudima do te mere da nekog mora sutradan da ubiješ jedno. Alo bre, kamere vamo, tamo ti daješ izjavu, ovo je ovakav, ovo je onakav. Ja mogu da tvrdim ovaj da je cinkaroš, jer imam papir. Mogu da tvrdim da sam ovog prebio, jer se usrao preda mnom. Ovaj, da je za glavu niži i da ne može tako da priča. Jer bi ga čekićem, hamerom i jednom zabojno još 7 cm niže. Ali ne mogu ja da kažem. Ni za ovoga, ni za ovoga, ni za onoga. Ko je njemu dete? Komu ga je napravio? Komu je otac? Majka? Ovaj, on. Kako ja to mogu da pričam? Da ja pričam da je neko pušio K i da je Kristina Taster, a znam ako me ne... Ja znam svako od njih koji to kažu, da me sretnu ovako teta, teta. Plače, izvinjava se ili izmišlja razloge što je to rekao. Nikad u životu kaže, ne, ja sam taj i taj, rekao sam to i to. Jel mislim da je to istina. I imam dokaza. To ne postoji, jer to nije prvo tačno. A drugo, to je samo ubistvo. Pa jesi imao kontakt sa Jeremićima posle emisije? Kako, nikad. Pa nikad. Pa gde su oni, selo neko kod Velike Plane, ne znam ja gde su oni. Dva zombija, hodam sad kao zombi kroz noć pesma. Oni su glavna moskota. Imam jedno 50 screenshotova da mi se čovek izvinjava i za tu emisiju i za sve. Ko ti se izvinjava? Onaj stariji Jeremić. Aha, Dušan, da. I onda ga ja izgnorišem ili ga isprozivam i on kaže, e sad ćeš da vidiš. I onda me namešta za neki kalašnikov. Debili hteli da mi prodaju neki kalašnikov, znaš. I sad, znaš, ono, kad ti izvadiš sad odada, je, brate, te interesuje pištolj, pa ga izvadiš, ja ga uzmem u ruke, pogledam, rekao, ne interesuje me, brate, pa ti ga vratim. Ima DNK na Kalašnikovu, nemoj da te namestimo za ovo što nam pretiš, da ćemo te ubiti, da ćeš nas ubiti. A što vam pretim? Pa kaže, zato što smo te pljuvali na televiziji. Zamislite vi te ljude. Pljuju vas, vi ih vređate. I oni prete policijom, zato što ste držali njihov kalašnikov pre 15 godina. Pa da, to je... To nije apsurd, to nije bulazan, to nije... Ja ne znam šta je to. Cirkus Adria je za njih mala beba. Stvarno ljudi mentalno poremećeni. Stvarno mentalno poremećeni. Ali kad se daje ljudima mentalno poremećenim, poput te Miljane Kulić ili tako nekih, koje vidimo, koje... Javno mnjenje traži da se mentoliše javno. Pa šta onda mi da traži? Ko sam ja onda u toj priči? Niko, ja sam samo gledalac koji ima ukusa i to nije bitno. E, to je prava stvar. Je li tebe Arkan stvarno hteo da ubije, kao što su neki izjavili? Da te jurio? Kako nije, mi smo upucali Slavka Mijovića. On je važio za njegovog... jednog od boljih prijatelja i kumova i svega,
I u to doba, krajem 80-ih, mi smo pucali u njeve, ja sam ulazio u poslastičanicu razbojnički i u Paladijom gore u Ljutice Bogdana, izgovarao razne priče. Dobro, mene su malo gasirali i Ćenta i Jusa, zato što nikad nisu, u biti nikad nisu voleli Arkana, niti Arkana volelo, pa da kažem, jedno 70% kriminalnog miljeja. Smatrali su da je ono, tatin sin, vojno lice, tata, za državu je odradio par stvari, ovo ono, jeste, neosporno je bio kriminalac, vamo pljačko, ima je taj neki šmek, ovo i ono, ali nikad 100% nisu hteli da ga prihvate kao wow kriminalca, nego da je imao ono kao kriminala sa značkom. Eto, da kažem, kao i Dušana Spasovića i Lukovića. Počeli ste, znaš, da kradete kola, pa benzin za čumeta, pa ovo, pa ono, pa ste se odcepili, pa postali zemunski klan, pa se pitali za život i smrt bilo kog čoveka u državi. I onda nikad, čim su umrli momci, pobijeni, našlo se 300 njih da kažu kako su oni jajare. Pa što to niste rekli kad su ljudi bili živi? Evo sad čujem za ovog dečka Velju Nevolju. E, jajara, ovo ono. Tako su oni za Filipa Koraća i Luku i ove momke govorili, e, oni su pičke. Čekajte, ljudi. Ljudi su tu, ozbiljni su ratovi. Ne mešajte se u to. Ne spominjite ljude. Ja kad sam sreo Velju Nevolju, zdravo, zdravo znam, navijač na Partizan, oni izbacili neku sliku, mene pitaju neki iz ovog, iz onoga klana, je li, brate, šta ti ima sa Veljom, ali to tvoj drug? Kakav, bre, drug, otišao na Partizanu, napred naši. On tamo, ja imam, ja sam institucija za sebe. Zdravo, brate, evo, postavljamo koreografiju vamo tamo, eto, to imam. Seo dva put, tri put, popili piće. Šta vi mješate babi i žabe? Ja da sam hteo da budem s ovim, s onim ili onim klanom, ja bi se transparentno rekao. Od danas sam taj i taj sa tim i tim. Udarite li na njih, tu sam i ja. Jer bi čudo ko kurva i rokovi. I to se zna kako to ide. Onda dobiješ ti metak u glavu ili pod guzicu eksploziv, pa se puši zemljače. Moraju svi da znaju da u tim igrama nema granica. Ubiju te pred ženom, pred detetom, ubiju ti ženu i dete. Siluju ti ženu pred detetom i, te, i tebe i šta to dete posle da radi celo život. To nema ni budućnosti, ni poretka. Dakle, nemojte se mešati u tuđe stvari, nemojte prozivati ljude koje su sa argumentima i sa budućnošću i prošlošću, gledajte s vaša posla i batalite se cirkus. Ljudi su totalno se poremetili sa ovim realitijem. Oni misle, pa vidi, ovaj mu rekao i on je živ. Ništa mu nije. Neca rekao, Mišelov brat rekao, Redar mu rekao i oni misle, to je tako. Jer doći će jedan dan na naplatu. Ako nekome dođe do ovde, on može da izdrži, ali ako mu dođe do ovde, pa ne može da iše pod vodom više od 5 minuta. Znači, mora da izađe iz toga ili da potone. Ti si se sa Lepomirom Bakićem isto... Pa isto. Trla baba lan, neću ja se bijem s tom, ne može se bijem, bre. Alo, anaboličar, ubijem te ko mačku, te omlati mi, kraj priča, kako da se biješ ti sam? Pa ono kao otekne. Pa gde je to, bre? Desert Eagle, auto, ekspres, 50-ica te pogodi u rame, nemaš ni ruku, ni plečku. Klinac iz kraja, rđav te tejac, 100 dinara maska, fantomka i ukradeni pjađo. I nema te. Ti mu obećaš garsonjeru negde na Vidikovcu, platiš mu tursku kuše daci vamo tamo, ajmo malo Egipac, za devojkom neko lanco, ovo ono, pojo te mrak. To tako ide. I šta laješ?
Čuti bre, sedi si na guzicu tamo, miran seljak bre, došao si juče u Beograd, ubila te svetla velikoga grada i misliš da možeš da mafija. Sedi bre na guzicu, traju po 2, 3, 4 godine i metla. Država, institucija, policija, institucija koja se bavi određenim stvarima. Ustaju 5 ujutru i do 5 sutradan ujutru rade da te unište, da te zaustave. Šta mi radimo kao kriminalci? Gledamo da zaradimo preko kriminala. I samo to. Mi ne obraćamo pažnju, mi se ne budimo na vreme. Mi se ne brijemo zbog tog posla. Ne mirišemo se zbog tog posla. Mi landaramo, uživamo, opuštamo se, zatežemo se i tako dalje. A institucija radi. Mlin mleje, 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 mleje i na kraju postaneš brašno. To je suma sumarum bavljenja kriminalom. Ili bilo čime nečasno. Dođeš u situaciju kad si teta tet sa državom. Netla. Njihov ili ne njihov, ti moraš da odeš, jer nisi popularan više. Mnogo ubijaš, mnogo prodaješ drogu, mnogo se kurčiš, krenuo si na nas, ne ide ovo, ne ide ono, je sad neki moraju da morališu, neki ne moraju. Neki nisu znali iz vrha države da ti radiš to što radiš. Pa im došapno neko i onda se institucija pali, ajmo metlo. Bam, ili Gefengis, Paradajz banja 50 godina, pa radi skrekove tamo iz gibovi i pi ovaj bromaze pame da uveče možeš da spavaš. E o tome se radi. Znači, sistem ceo koji se dešava nama na oči je truo, ali samo ne shvataju, nabeđeni kriminalci, nabeđena je strada, nabeđene sereniti, nabeđene starlete, da je sve stereotipno i da je to jedan kalup koji melje. Melje, melje, melje. I svi postajemo brašno i voda. Jer onaj ko melje, mlin, on je glavni bađa u Ivan. Dajte narodu hleba i igara. Šta je radio Ave Cezar? Dole ili gore? Kad je pokazao gore? Pa nikada. Narod želi igre, krv i hleba. I dobro je. Imamo Koloseum, imamo ovaj reality, imamo napokon uređenu, ono što se kaže državu, taj čovjek daje sve od sebe, Aleksandar Vučić, od srca prvi put u istoriji srpske politike da čovjek pošten, da nije lopov. I da je napravio od ove države, sačuvaj Bože, New York, u odnosu na ono što je bilo. Ali to nekome ne odgovara. Ua, pederu! Čekaj, četvoro deca, vamo, dva braka. Argumenata milion. Ua, pederu! Ja, 1000 argumenata u godinu dana. Ua, Kristina Tasner! Cinkario si, pušio si kurac, dužan si mi pare, ja ću te bijem. Ja gledam sinoć na internetu, kaže mi drug, ukuca je neki Kika Crnogorac. Da, Kika, da, kaže, ima neki, koji te proziva. Ja vidim čoveka, jebeš mi mater, ono je čovek iz praistorijskog vremena. Ovake dlake na ramenima, izašao iz pećine, neka ubuđala znojava, ovolike čekinje iz lica, šta je ono ja? Kristijan Golubović u poruku, nisam ni gledao, ja te gluposti ne gledam, ja nisam ni Čabarka, jednu rečenicu nisam čuo iz ovoga, iz ove tvoje emisije, jer bi došao iskušenje da mu istrbim i rodi porod. Jer meni ko uvredi dete, ja odmah mu udaram na dete. Znači, nemoj mi diraš familiju i seme i pleme. Odmah te sataram. Zato nisam gledao. Nijedan intervju Čabarka pe nikad u životu nisam pogledao. E, znam da bi mu ubio seme i pleme, familiju bi mu ušao bi s bagerom u onu bespravnu kuću u Kaluđerici i sravnio bi je sa zemljom, sa sve ko živi tamo i šta, pokupio bi celu onu ružinu ulicu. Ali, brate moj, zato ja ne gledam.
Ali pogledaj ko mene proziva. Evo, stavi na pijastal tih pet ljudi i gledaj šta se radi. Ko mene proziva? Ja bih shvatio da je meni rekao Jusa, Čenta, Arkan, Legija, Joca, šta ti ja znam, toliko imena ima i od ovih novih. Da je neko za njih jednu rečenicu rekao za mene, ja bih rekao, brate, svaka čast, idemo u rat, to nije tačno i idemo u rat. Pa neka ginemo ko što ginu sad trenutno ljudi sa svih strana, pa da vidimo, kom obojce, kom dobojce. A ovo, trla baba lan, a nema ništa prazno golo. Ja ne mogu da shvatim poentu toga. Ne mogu da shvatim poentu da bilo ko proziva nekog istaknutog umetnika, kriminalca, pevačicu, ovo. I ko to radi? Rade oni koji nikad ništa nisu bili u životu, a voleli bi. E pa voleo bi i ja, brate. Ali ne mogu da budem Trump, vidi ga Njurk. E kakav, šta je ovo? Vidi, nemoj zezaš. Gradina. Jeste Beograd dobar i lep i u srcu mi, ali Njurk je Njurk. Ne možeš. Nisi Trump. Nemoj prozivati čovjek. Znaš, on ima ružnu frizuru, mladu ženu, jebu mu ženu ovi iz obezbedjenja. Alo, to nije priča o nekoj pevačici Srbije. To je druga priča, druga dimenzija. Pa on bio u realitiju, pobedio, šta on bankrotirao Indijanac. Pa taj Indijanac ima jednu jedinu zgradu u Njorku koja vredi milijardu. Taj isti Indijanac. I to mu daje za pravo da bude predsjednik države. Jednostavno. E sad šta stoji iza toga? Politika, KVD, kako vetar duva ili ovo ono? To niko ne zna. Ali postoji nešto s argumentima. I ko sam ja? Ua Trump! I perce ono u Adidas traci. Po tebe bre gledam. Misli sad ja prozivam Trumpa negde tamo. Prozivam mene laku karača, gmaz, čelavo, debeli iz Kanade. Izvini što kažem čelavi, ti si čelav. Mislim, nemaš kose. Dobro, ja nisam, da. Ne, ali da ne misliš da vređam čelave ljude. Ali ti u odnosu na mene, čak i on, da li mlađi ili stariji nekoliko godina. On je stariji od tebe. Ko da mi je pradeda? Čekaj bre, sine. Ja mogu da prozivam ružnijeg, slabijeg, lošijeg, ako mi je nešto učinio u životu. Ko tebi mre? Jeste, pucao sam ti u oca, jurio sam, sakrio si se od mene u špajs tamo i kuko molio za život ispod pizda drugi put. Ali to nije razlog da ti posle 30 godina se javljaš na 9.500 kilometra preko mreža i lupetaš gluposti. Mene seko Dragan Drljač. Čemu ti pričaš da je bilo čino jedno? Ja što me nije pustio u prvih zatvora na odmor, a imao sam sve ispunjeno za odmor, izvadio creva i stavio mu na 100. Čovek jedva preživao 200 sa 180, imao 220, priti se za malo da umre čovek. On nije mogao da veruje što sam ja uradio za tako banalnu stvar. Rekao mi čovek, pa iduće nedelje bi dobio, opet ideš naš. Revizija toga traženja i to po zakonu, to nije ko u Srbiji. Načelnik misli da ti ne treba da poluotvoreni ili otvoreni i onda se on pita, laku karača. U tomo bre, pravna država Grčka, bre, demokratija. Stoji u paragrafu da imaš uslov, da imaš dve trećine, da imaš pola kazne, da imaš... Ti ubiješ čoveka, dobiješ doživotno. Jedna petina kazne ideš na odmor sa doživotnom kaznom. Legija bi imao 20 vikenda do sada. Vrati se čovjek nazad u zatvor. Pa deći. U kinu. Onda je hteo u kinu, otišao bi. Što ga ne puste? Na krug. Šta će da radi? Da ubije koga? Ono što deli ručak. Nego izigravaju mangupe tamo gde ne treba. A gde treba, manje su od makovog zrna. I imaju propusta 1000. E, to ti je truo sistem. To ti je truo sistem. Stegli, jel sve za isto, a ne dupli aršini, Kristijan za 100 grama tuđe droge za koje nije znao, 14,5 godina. Znam ekipu koja je pala njih 7, 9 kila heroine i 6 pištolja, 9 godina su dobili.
Da, da. U isto vreme pali kad i ja. Znaš kad su izašli iz istrage, posle godinu dana? Znaš koliko su odležali? Njih dvojica po 2,5 godine, ovi resto svi na nogica. 9 kila heroina. A Kiki, za 100 grama? Zabela i to 8 godina, specijalni sud, samica i 7. paviljon. E, svaka vam čast, serem vam se usta na pravdi. Ja se serem pravdi usta. Zato što nije moja droga, što nisam diler i što su me tako osudili i držali u zatvor. E, zato im se serem usta. A čovek koji je jebo 21 ženu silovo i ko zna koliko je osilovo, deli ručak i po ceo dan je otvoren i šeta po zatvoru kako hoće. Kuva kafu komandirima. Pa gdje tu poverenje, može stavi eksere, ubije ljude, bre. Službeno lice. Ali u njega imaju poverenje, u mene nemaju. Pošto sam 100 grama droge kvazi u crkvi dilovo sa decom. Kome vi pričate te priče, ko vama da veruje 5 hejtera koji me hejtu? Da sam ja u porti crkve nosio heroin. Jebem vas usta ja, evo, javno kažem. Mrtvu vam sve jebem i seme i pleme ko misli da sam ja u crkvi uneo ništa sem novca da dam za sveću. Eto, ja mu jebem mrtvo, a seme i pleme mi se zatrlo. Ako sam ja taj dan drogu u crkvu uneo ili bilo šta uradio uvezano za to. Eto, to ja kažem. I šta ćemo sad? Ništa. Povuk magarca. Ja 8 godina odležam, moja majka umrla od posledica toga, a moja majka 100 puta veći diler od mene. Pustili je napolje, još je dali ovaj, onu, kako se zove to? I oštetu. Zalezani pritvor. Ko žene našli drogu, pištolj, sve, ona napolje iz istrage, ja u Bajbukanu. Po kom osnovu, po kojim dokazima, u kom korpusu, da li... Što su naterali devojčice od 16 godina da kaže, e, to je Kristina droga, rekao mi da uzmem u crkvi. Samo je to dokaz, ništa drugo. Vamo kao neke transkripte, majice će vapio, ono. Šta ste vi kao profileri iz X-fajla, Twilight Zone, pa ste sišli sa neba na zemlju, pa vi čitate misli i tumačite snove. Pa ja sad mogu tebe da nazovem i da kažem, zdravo, kad ćemo da imamo intervju? A ti imaš ispred sebe tako olovku i ovo i piše, brate, pošalji mi 20 kila kokaina u Hamburg. A na šta sam ti rekao, kad ćemo da imamo intervju? Tako pričaju pravi bosovi. Nema nigde ni patika, ni ćevapa, ni žutu majicu, ni belu majicu. To su stvari koje su praistorijske. I oni su uvalili mene da sam ja kao toliko glup čovek bio, pa sam se opustio na telefonu i to je korpus delikt. Serenim se ustaja. Falš pravna. Ustajim se, serem ja. Ja sam odležao u ovoj zemlji 15 godina kojih nisam trebao da odležem. U ovoj zemlji. A na šta sam uradio preko? 1.800.000 robija da ležem, ne bi trebao da izađem iz zatvora. Šta su rekli, gospodin, da može ti dokažem, brate. Znamo da si ti. Uradio si 1.000 provala za 1 godinu. Mi znamo. Nemo jedan korpus delikt. Izvoli. Izvoli, ali kad te navatamo, dobit ćeš doživotno. To su magnuti. A ne, ajde unutra, šta? Pa ne možeš, bato. Ja sam pljačko ubogog, ne. Ja sam pljačko jadnika, nisam. Sirotinju, ne. Što obio sam duče butik na Glifadi. Pošto sam na njega ostatio. Ono za siguranje rekao, imao 10 tašnica, ja stojim sutradan tu. Sa istom tom tašnicom moja žena na ramenu. I on pravi popis i kaže, bilo je 25 tašnica, 8 bilo u izlogu. Mi razbili izlog,
malo tu se zezali, ono, došli s plaže, vidimo, nema nigde, niko nije bilo doba, kamera, ono, malo alarm, malo ovo. Mi grunemo jednom šipkom učiv izlog i pokupimo 8 tašnica, 6 žena bilo podijelilo, one dve u štek, nekome pokloniš, nekome. Sutra nam dolazimo i sad se sprdamo, stavili tašnicu, jedna riba i druga, moja žena, i stojimo tu i kao, uviđaj ono ujutru, traka, crime scene, ono, da, mi stojimo sa ukradenim tašnicama, pazi, šta mi radimo? Mi radimo sprdnju, crni humor. I stojimo i čujemo napajdana gazdarica plaća 20.000 evra mesečno, samo plaća iznajmljivanje prostora na Glifadi. Misli koga sam ja opečko, srce mi ovoliko. Milionera nije osetila. Kaže, mi moramo zapis to da vidimo šta fali iz izloga. Kaže, 25. Na tašnica. Najskupijih, najnoviji modeli, kaže, Gucci, kaže. Jao, kaže, tačno su znali šta rade. On mi sprdne, razbili izlog i častili žene po tašnicu. E, to je to. To je to. E, sada zamisli da sam ja za to dobio 10 godina. Pa to bi bio apsurd. Ja da sam ovo rekao što sam vama rekao na sudu, dali bi mi godinu dana uslova. Ovde, dali bi mi 20 godina za bezobrazluk. Pa jesi ti preteča Pink Pantera bio tamo u Grčkoj? Pink Panter, evo sada jednom zauvek da vam objasnim. Pink Panter je bio lopov, Francuz, ili neko, ne znam koji, koji u Francuskoj pretežno radio dijamante i nakit. On nikad nije viđen. Pretpostavlja se da je neki gimnastičar, ili ritmički gimnastičar, koji je bio uvek obučan u crno i ostavljao je belu rukavicu, kao znak Pink Pantera i ovo, na mesto gde zafale neka stvar, on ostavi belu rukavicu. On se igrao sa policijom. To je bio lopov umetnik Pink Panther. I ne znam kako su Pink Pantheri dobili nadimak po njemu. Da li po dragonjima? Jer su oni krali dragulje i ovo. Ja znam da sam 86. 7. Cirih, Nemačka, Italija. Prvi put sa autom, ali kako? Ne, bum, pa padne izloga. Tada su bili polu onako armirani ili deblje staklo. Nisu bili pancirna stakla i nije bilo to takvi alarmi. Stavim auto, naslonim u rikverc sa onom kukom i bum. I padne na auto, padnu stakla i ovo. I sad čekam sekundu. I sam izađem iz izloga metar. Izletimo iz kola, nakupimo se zlata, ovo ono, i pobegnemo. Tako smo radili s buticima najjačim i sa zlatarama. Ja pričam 85. 6. 7. 8. 9. Tada niti je postojalo ime grupe Pantera da je negde izašlo, niti bilo šta. Pa oni kažu, ti si preteča. To su tada Nemci zvali Raub Diebstahl. Pljačkaška krađa ili Rambo Diebstahl. Rambo krađa. Zašto? Jer demoliramo objekat da bi uzeli nešto iz objekta. Zamislite, Rambo krađa. Ja imam u papirima. Ne sumnjaju na mene da je optužnica, da ja kao sam 2-3 uzloga udario autom ili čekićima i odneo satove vredne, golf opremu. Imali smo jednom udarac sa jednim iz zemunskog klana, kad nije bio zemunski klan, kad je bila 87. 8. godina, on je bio klinec koji ja. I ovaj, uradili smo u Švici golf opremu. I ovo je to istaknuti član zemunskog klana i on je među živima i ovaj, odradimo tu radnju. Mi nismo mogli da prodamo jer su štapovi bili po 7, 8 i 3000 maraka. Imamo kome da prodamo. Ko u Srbiji igra gol, bre. Tada bilo 3 bilijarska štapa i oni poker aparati, oni čopavi na ručku. Eto, to je sve bilo ono tih početkom 80-ih ili srednjih 80-ih.
a ja i on uradili najjaču radnju, mi smo mislili to je vredno, i sad ti kad to imaš u ruci, s belim kombijem rentakarom, mi smo iz Švice išli do granice na Como Chiasso, pređemo u Italiju, cijelu Italiju, i dođemo do Trsta. Pa u Trstu one motke, štapove, ono nešto se navraće, odvrće, razne kugle, ono ne znamo, ne, rukavice, kačketi, ovo ono, torbe neke, kad sam vidio torbe od 1500 maraka, majko je, pa je lova kuva ručak, ali to sve neke najjača marka. Stavimo mi onu lakrdiju na vozove, poplaćamo te torbe onim carinicima, korumpiranim u policiji, to dođe nekako do Beograda. Kunem ti se posljedno 5 godina. Mi smo to ispoklanjali, ko će, ko neće. Zamisli kad dođeš na rođendan i poklanjaš čoveku štap od 3000 evra, maraka tada, i on kaže, šta će mi ovo, brate? Pa udri mi komši u glavu, eto. Kad se parkira na tvoje mesto. Ne znam šta da mu kažem. Ali smatram, dao sam kao štab za golf velike vrednosti. Ali nisam imao kome da ga prodam. Nemam klijentelu za to. E, zato vam kažem. Udaranje u izloge i ovo ja sam rano radio. Šta sam još jednom radio? Pucao sam s prigušivačem iz škorpiona. Upucavao sam. Pucam u izlog. Pa prislonim na rupu sa prigušivačem automat i opalim još 2-3 puta i on metak raskrcka ovaj izlog i ostane jedna ovako rupa. Nabijam šilo koje sam pravio na strugu, koje je ovako zaobljeno malo kao glavićima napred, a ovde. I to je bilo snažno kao bokser, navučete da ne može da isklizne iz ruke da preskoči. Gurnem ruku, ovo, nabijem tu, dečko mi udari ovaj čekićem. Probijem tu malu rupu, još je više napravim. To je zova pancirna jaka ovaj stakla. I onda raskrckam koliko god mogu, razmrlim to. I uradili su nam na strugu bravari makaze koje kada pritisnete, one se otvore unutra. I ogrlicu pustite, one uvate. I samo izvučate do izloga. Izvlačili smo 37.000 minđuše, 50.000 kartije na rukvica. Tako smo pecali, krali, razne stvari radili. I opet su nastavljali u novine, Panteru radili to i to, Panter i ovo. I onda su nas generalizovali, svi koji udaraju u izlogi upadaju u ovo, samo zbog nakita, dijamanata i tih vrednih stvari su nas sve u isti koš sa panterima stavili i tako nas nazivali. A uopšte nije tako, mene su zvali akter. Na aktera radiš izloge. Što znači, sad i odmah lomiš, šta uzmeš, uzmeš, gori alarm ili ne gori i bežeš sa mesta. Što brže, u roku minute, dve, mora sve da pokupiš. Ulećemo po nas 4-5, grabimo Zilijeve kapute, šta znam, Salvadore Fernamo, to jake firme, Christian Lacroix i to nismo. Sad i rokali smo, na primjer, Fendija sa krznenim prslucima i jaknama, tada po 3-5, 10.000 evra, pa nekoj pevačici prodaš ona, naš tezga, ovo ono, 7 glava, 3 glave, malo hoklica i zaboraviš. Više smo gubili na tim stvarima nego što smo dobijali. Znači, ne da sam preteča, nego jednostavno setio sam se, što bi ja na finu otvaro 3 sata, znojio se, možda popijem frku, ovako roknem u izlog na aktera, pokupimo sve koliko možemo, ako nam najđe tu murija, neko će se izvući, nemojte da cinkarite, idemo dalje. Gledamo svoga brata unutra i ajde novo na novo. Eto, tako smo razmišljali i tako smo postali takozvani Rambo kradljivci, a ne Pink Panteri. Ali oni su nastavili kao Pink Pantera. Iz Pink Pantera znam mnogo momaka, svi su srčani, jaki i dobri momci. Pravili su lovu, svaka im čast, šta mogu da kažem, nemam lošu reč. Čak nisam čuo da su jedni i drugi nešto nameštali, jednostavno padali su na nakit, na prodaju, na druge stvari, nisu padali tako na
I kad padnu na djelu, što nisam čuo još da je neko baš na djelu pao, tu je bitno da ne ostavite DNK krv kad se isečete, naše razbijate, to su ipak nasilna kriminalna djela, gdje razbijate objekat. Vi ne znate da li će Audi da vam prsne šofer šajbna, da li će, znate šta su radili, stavljali su nam one, izađu iz zemlje, one čitave, one kao stubovi od, puni olova i rotirajućeg prohroma. I onda, ja sam jednom sa Audijem, idem i gledam unazad, da li nas ljudi zentu, i kad sam opalio hladnjakom u ono, na to ono, ne očekujete u pešačkoj sezoni i kažete, no šta, tu sam ušao, nema nigde stubova. Kad sam ja, oni digli. Jer je, čim zagori alarm sada u nekoj pješačkoj zoni, u nekom jakom gradu, nema više toga. Nema izlaska ako uđete. Ili nema uloza ako je to gore. Ne možete više da pričate autom u neke ozbiljan radnju ili juvelirnicu. Ne može. A koliko njih je pokušalo da te ubije? Da je pucalo na tebe? Najviše je Šiptara pokušala da me ubije nožem u zatvoru i par pucanja, jedno trovanje otrovom po zatvorima. To je bilo najdelikatnije. Kad su me u snu napali i gađali molotovim koktelima, to je bilo jako opasno i zajebano. Tu se zapalio i krevet, izboli su i stražara, upali su mi u sobu, tu je moglo da bude pakla. Tu smo se jedva odbranili. Moja sposobnost to u tim uličnim tučama gde je masovna tuča, to je nekako moj teren. I ja sam stavio zaštitu od 17-18 paleta onih Coca-Cola, male konzerve, i oni nisu mogli da mi priđu u krevetu s te strane, nego su morali okolo, a ja sam spavao u krevetu dole, a gore na sprat. A gore na sprat sam stavio još jedno 50 tih gajbi, to je težina. Ne mogu da probiju. I oni kad su gađali molotovim koktelom, zapalili su mi nogu i stopalo. A nisu mogli, oni su hteli da uđu i tim flašom da me udare u glavu, oblilo bi me taj koktel, ja bi već goreo. I onako upaljenog da mi izbodu nož. To su hteli. To mi je ta trauma, ostalo je ponovo u snu, kad mi neko priđe, ja ga udaram. I to, evo sada malo ova, da kažem, sadašnja devojka me malo ismirila, u snu kad skočim, ona, ja sam, tu si, nisi u zatvoru, kod kuće si, smiri se, to je samo san, to je more, i malo me, ono, resetovala me. Inače, čitavih 11-12 godina sam nosio traumu da u snu znam da udarim, da potegnem oružje u snu, da šutnem, da povredim sebi prste ili koleno o zid i snažno udarajući. Tako da, eto, nosim traume od tog specifičnog ubistva, pokuša ubistva na mene, molovim koktelima i noževima. To je među najopasnijim bilo u mom životu. Gore i od toga što je Bok Ivanović pucao na mene u zemlju, da bi me namamio u zasadu gde su me, kažu, čekali Voždovčani sa automatima da me završi. Međutim, splet okolnosti je bio drugačiji. Mene je samo rikošetirao metak i pogodio mi skočni zglob dole. I prosto nisam ni osetio to. Tek kasnije, kad sam krenuo za njima, taj Robić što je bio samo, kaže, brate, patosnica je puna krvi, ali ti to ranjen. I onda smo stali, ja pogledam i stano vidim kroz čarapu mi šiklja krvi. Tad sam bio ranjen i Luđi Đole sa još nekim momcima je probao na glifadi da me ubije 99. Ispalili su nekako oko 20 metaka. Tu me sam Bog spaso na metar i po. Me ljudi promašili odavde do ovog zida, su pucali. Tu je abnormalno, tačno me svetac spaso. Ja čak mislim da Sveti Nikola me spaso te noći. Je 19. mar 99. na rođendan moje buduće žene koje ću upoznati za 6 godina. Koja je tada slavila 20. rođendan, a na mene je ispaljeno 20 metaka. Zamislite numerološku podudarnost. Neki kažu koincidencija,
Ne može da bude to, druže, to je, sve se poklopilo. Znači, svi brojevi su se poklopili. I Sveti Nikola je na 19, ja sam nosio Svetoga Nikolu tu na, ovaj, na, na, na reveru. Iz čistog mira ga stavim to veče, sat vremena pred ranjavanja, stavim Svetoga Nikolu na, ovaj, u, u džep, kod jakne. I tačno u čošak te ikone je pogodio jedan metak. Ja ne znam gde je on otišao. Jednostavno nije probio mene. A metka nigde nije bila? Ne, jakna je bila uništena s prednje strane, sva izbušena. Imam još jedan metak u ruci od tada. Jedan je prošao devetka ovde. Tu je ušao, vidite, ovde je izašao. I ovde, hvatajući, hteo sam da uhvatim pištu da ga iščupam zbog DNK, je zadnji metak kad je vikao ide ludak na nas i opalio. Ja kako sam krenuo da uhvatim pištolj, tu me pogodio u kažiprst, izbio mi je oba dva zgloba i ovde mi je izleteo na šaku. I od tada sam u ovoj ruku i kraće za santimetar i ovaj prst mi je paralizovan i ne osjećam, ovde imam gumenu tetivu, ovde imam šrafove platinijumske i sajlu. Znači, ova ruka mi je praktično invalidna, a niko nije verovao da ću moći da, uopšte da šaku da spojim. Jer je nemoguće sa takvom povredom da ostanete, ništa drugo sam invalid. Pa imao si mnoge pretnje i kažeš, da li ima ljudi koji ti sad preko društvenih mreža prete i, i pozivaju te na ferke? Ima, ima. Da. To je svakodnevnica, evo kad bi otvorio ovde sad, na primer, telefon i pogledao, imate pacera koji, eto tako, evo, sad otvorim ovaj internet, evo, poruku i sad... Tu imate, pa ima raznih ludaka, imam tu, na primjer, na bloku. Neko vas pita gde da kupi majicu, a evo ti, evo. Evo, pogledaj tu. Tanja na Instagramu, 981 pratilac, 158 objava. Evo. Pušta neki klip, labudovi mudovi. Ja pustio neki klip sa labudovima i kerom i devojka piše labudovi mudovi. Skida seksom kilograma, pa hajde da se uverim u to. Javlja se moja devojka Kristina i kaže to. Kad ona odgovara, možemo u trojku, nije problem, samo da se skinu kilogrami. Šta je sa Kristinom, samo se vrti, progovori ženo. Ne znam što se hvališ ako nemaš muda, da se javim ti, a ne da šalje sliku od Kristine. Ona ne skida kilograme koliko ja znam. Žao mi, klip vam ne radi. Mislim, ako će jedna devojka, evo ovde, da uzmem ovako profil, evo pogledajte. Pogledajte, devojka, ovo je, da kažem, devojka, evo, grad Leskovac, da znate, Tanja zove na seks, poziva, vređa, evo, pogledajte. Ima baš dosta kilograma, ona bi zaista trebala da radi čučnjive od jutra do sutra i ne mogu da shvatim šta ti, devojko, hoćeš. Evo, pogledajte, ona izgleda ko lepa Brena pre 40 godina. Evo, pogledajte, znaš što to liči? Pa nemojte, ljudi Boži. Znači, gledajte svoja posla. Evo, pošto je ona pisala ovo i neumesno je. Ovde dođe dečko i kaže, ej, pičko, javi se, hoćeš fer jedan na jedan. Ja mu kažem, ajde, kaže, gde si, da ja dođem. A nemoj da dođem, pa negde sa zgrade da me gledaš, gledaj, majmun se primio. Evo, ja ću da ti kažem, ja sam na Olimpu centru, narednih dva sata. Dođi, priđi, ko što si ovde napisao, ajmo jedan na jedan, dođi, potuci se. I onda neki zove, kaže, vidimo, oborili ti ruku, izmislili nešto tamo, nešto, razumiješ ime, kao da su mi u Novom Sadu oborili ruku. Ja kažem, dobro, evo, dovedi tog što mi oborio ruku i ti, pa kaže mi tu u oči, hajde, dođi vamo, pa da ti ja objasnim šta je tu bilo. I ne vredi, stalno osporavaju nešto, vidite, to su
Mili, evo, 99 zahtjeva, pa vi uđete, pa onda izađu. Među ovim divnim ljudima, može li pozdrav, Kiki pozdrav, Kiki pozdrav, Kiki pozdrav. I sada, kada vi, ja dnevno provedim preko par sati samo pozdrav za tog i tog, pozdrav za tog, da ispoštujem sve normalne ljude. A zamislite, jedan piše, može li Kiki pozdrav, ja ne mogu da pročitam, jer ja imam dnevno 10.000 poruka u inboxu. I ja mu ne odgovorim, i sad druga poruka posle dva dana, što pičko ne odgovara, stražio sam ti pozdrav, jebem ti mrtvu majku. I nađem mu adresu i odem tamo i vidim klinac od 19 godina u okolini Zrenjanina. I povučam ga za uši, što to pričaš, dete? On kaže, izvini, što sam ti psao, majko, ja sam budala, evo sedim, kaže, jedem brzo hranu i tipkam se u ovaj, i tipkam se u ovaj, na internetu iz dosade. Preko iz dosade tako, zove mi Bin Ladena, pa mu jebi majku muslimansku, pa da vidiš šta će da ti bude, što zoveš mene, bre. Šta je s vama? Da li vi molite mene da vas jebedem ili da vas ubijam? Niti sam ubica, niti sam jebaroš. Manite me se čorava poslije. Ali to je jedan od primjera gdje ti čovjek iz čistog mira, iz čistog animozita uvredite, uvredi tvoju porodicu i kaže zovi me. I sada vi imate ovo, gledajte, to su poruke danonoćno, na svim, poziva koliko vam duša hoće. I sada to svi, ajte vamo, ajte vamo. Pa ljudi, polako bre, polako imam i ja svoj život. Ovi što su moji administratori grupe, to su tako divni ljudi, to su tako dobri ljudi. Komunikacija, sve što uradim malo pogrešno, ne puno, oni me upozoravaju, pa me savjetuju, pa ovo, kao pravi prijatelji, kao pravi fanovi, kao pravi ljudi koji žele tebi dobro. A ove laku karaće s vremena na vreme što se pojave. E to je to novo doba, što njima dozvoljava to doba, da se oni pojave barem na ovaj način i nekome bitnom ili nebitnom kažu nešto ružno, za to ne budu kažnjeni. Jer oni znaju da neće biti kažnjeni od mudrog i pametnog čoveka, jer ja ne radim to što oni rade, a to da se bave tuđim životima. Mislim, sad ja nekoga imam animoziten i šaljem poruke, ej, pederu, javi se da se bijemo na ulici. Pa da to ima to u srednjem veku, da smo na Megdan da izlazimo, pa dajde. Ovaj seoski atar želi, ovaj želi put preko reke, pa da se bijemo. Zašto danas da se biješ? Ko se danas s kim bije? Da, jednom 10.000 ti ovaj 5, ovaj 7 da uložimo neki plac da kupimo, pa zovemo investitora, diže zgradu, da imamo po jedan standard, da sutra da negdje deca imaju da uče i da žive. E, o tome ja pričam, ali o to izgleda svega manje. Svega manje. Konce u rukama drže neki drugi. Centar pažnje sada na ove, ja ih zovem pajdare, ove Instagram, kreature koje, eto, vidite, i preko i svuda. Bumeranzi, tverkovanje i ovo. Evo, uđem na ovaj TikTok, svaka sedma, osma, ona, pušta se muzika, drma dupetom, sisama, puči se, sva je napajdana i what the fuck? A šta je to, prostitucija neka? Šta je? Pa to je, gledajte ovako, one sve su duši kure, ili ti seksualno nezajažljive osobe. Da ne bi bilo sad to banalno da sede na ulici da mole za određenim stvarima, one to putem društvenih mreža njima je data mogućnost da pokažu šta žele. Slikaju svoju hranu, svoju garderobu, obično fake, destinacije, Dubaji, Tokio, Berlin, Beč, Rim, Milano, aerodrome, tržne centre, wow. I sad misli neki klinac ili pičko pačenik. Matori ima lovu, da prijebem nešto, pa uzme ovako pokrene. Pa lista, lista, lista. I tako naleti na neku pajdaru, paci poruku, ajde možda mi se posreći, kad pajdara se primi.
i ti imaš dobar profil, vidi ga ovaj trbušnjak, je ovo, vozi Porschea, e šta radiš? Pa ja pevam vamo, ja tamo glumim, ja tamo sam hostesa, znaš, nisam ja kurva. Pa se nađu, pa malo večera, pa malo flauta, pa malo... To je legitimna prostitucija. Ili tiha prigušivač prostitucija. Da ne bude, ej, slušaj, meni se jedna, treba mi novi mobilni, trebaju mi naočare, treba mi za sestru, za fakultet, za interse tamo da platim. Ispiti ili nešto. Ne može tako da kaže, znaš, preko društvene mreže. Jao što si slada. On joj pošalje srce, ona kao, uzvrati srce i smajla. Onda, jao, kaka si ribetina. Jo, brutalno, brutalno. Pa onda one vatre, znaš. Gore vatre sad u meni. Boli njega, on gledao pornić. Naišla mu laka riba, laku karača, montirala se, napajdala se na Instagramu, otreso glaviš tri puta. Čekaj, bi sestru, imam ja devojku stalnu, ovo je bilo prolazna avantura. I njoj onda ko sapunica pukli ta iluzija da bude se tako jednim frajerom. Dobila je jednu večeru, dva izlaska, malo kokica u Cineplexu, mislila je da je u vezi. Jao, smrad, svi su, jao, miro moja, svi muškarci su isti, kuku mene, ubiše mi, pizna mi ko šolja. E, to ti je suma sumarum nakon mnogo godina života na taj način. I onda, ko što sam ti rekao, nađe se neki mučeni, sa stomakom, malo čeva, malo ovak, ima Kićanovića, tu, napajda, opa, brate, čuti, posle svega onoga što je grmelo, i one gluposti što sam pravila, uvalila sam se ovde i to. E, takav im je mozak. A ne da završi fakultet, pa sa tom diplomom da kuca na čelična vrata da joj se otvore, da dobi 100.000 platu, ili da ode za Nemačku, za nju, za Tokiju, da bude doktor primarius, da operiše srca, oči, kataraktu, bre. Da ljudi vide bolje, bre, deca da progleda. Da zaslužiš dinar. Da si priznata i u društvu i u kući, da imaš obraz, bre. Da te nije jebo pera Žika Laza. Za gram belog, za tašnicu, za mobilni, za put u Dubaji. Nego da si vredna sama sebe, sinko, bre. Kako? Pa da je muško, pa ne valja. A kamo li žensko? Znači, sistem vrednosti se obrušio. I ona prašina što se digla, to mi sad udišemo. Pa kako nema li koronu? Neko je napravio virus da nas istrebi, bre. Igra se s nama, ja ne znam šta je ovo. Svi kasem, bre, ja 50 godina ništa, sad svaki mjesec dana sam, evo sad dok vama pričam, pun sam šlajma i sam sam zapušen. Da, bre, šta se ista situacija kod mene pa, isto. Eto, ceo svet je... Nikad nisam imao. Naravno, sve se pokvarilo. Nekada, bre, odeš reku, progutaš, bre, vodu na bazenu punu hlora ili na reku, ništa ti nije, malo se proseraš. Sad kad bi progutao gutalj Dunava, umro bi, bre, ko zna od čega. Ti izraste krastavac morski u stomaku iz Dunava. To je nevjerovatna stvar što se dešava. Izašao drug mi tamo na Dunavu, peca, kaže, izvadio nekog soma, ima tri oka. Bože, rekao, sam kao mutirao. Šta mutirao je, bo? Pa gde postoji biće sa tri oka ili tri sisa. To znači, jel je mutant, jel je propast sveta, krenula apokalipsa, bre. Kaže, normalno je to jedno u hiljadu. Ajde, bre, de normalno. Normalno je da se to nikad ne desi, bre. Da verujemo u Boga. Oni mene kritikuju, hejteri, što sam ja ušao u manastir Tumane u majici na bretele i u šorcu. Čekajte, bre, ljudi. Vjera je u srcu. Ja ne vjerujem u crkvu. Poštujem mjesto. Ja vjerujem u ono što sam otišao tamo iz duše se pomolio. Što sam otišao s devojkom s kojom sam prevario ženu.
i rekao u sebi, Ivana, oprosti mi za ovo. Oprosti mi Bože što sam jedno biće zarad usrećivanja drugog povredio. Ja sam to rekao. Da sam bio u majici na betele. Pa dete koje je golo kad se krsti, ali ono zna da je golo. Njemu pop daje blagoslov od Boga. Krsti ga. Zaštićuje ga od svake pošasti. Đavolje. I šta sada? Idemo sada u... Je li ti supruga oprostila to? Ne može, moja supruga ne može nikad tako jednu stvar da oprosti. Niti ja zaslužujem da mi oprosti to što sam uradio. Ali ne može da mi brani dete i da krvavo zarađa novac, prisvaja i ne želi da mi da barem onoliko koliko mi pripada deo. I tu malo imam problema i žao mi je što tako razmišlja, što tako radi, ali ipak ceo život treba da računa na mene. Svejedno, bio ja s Kristinom ili s drugih 10 žena, ili se vratio njoj opet, ili otišao nekoj sedmoj. Tako sam ne ponašao prema čoveku koji bi sve i uvek uradio za tebe, bez obzira šta se desilo. Tako sam i uvek govorio. Treba da znaš da mene gniže savest. Da mogu da vratim vreme, ne bi uradio to. Da mogu da mi oprosti, da me ne boli srce, voleo bi. Da promenim stvari ne mogu. Desilo se šta se desilo, ali postoje sada primarne stvari. Da se mala Vera odraste, koliko toliko normalno, sad nema jednog roditelja u kući, slušat će sve i svašta, moći će da pogleda preko TV-a sve i svašta, to mi je krivo što sam sebi dozvolio, a inače, ako sam ja to uradio, i ako se i kajem i ne kajem, to je već urađeno, znači da sam to želeo. Ne mogu ja sada da pljujem moju vezu ili Kristinu kao osobu da bi opravdao svoje gluposti. Ja to ne mogu. Sam to radio sad. Zaljubio se u devojku, počeo s njom u vezu. Ok, ja volim i dalje Ivanu, koliko god ovo poligamski izgledalo ili glupo, ali ja je volim kao osobu. Ona je uvek meni over the top. Ali postupci koje je pokazala i tokom našeg braka 8 godina, a i sada kad smo definitivno se razišli, nisu ljudski. Jer ja to njoj nikad ne bi uradio. Da me je prevalila, a da imamo dete, ja bih rekao, šta treba detetu? Kad treba detetu? Naravno, ne bi dao jebačima, ali detetu sve i uvek. A samim tim to je i njeno. Znači ona raspolaže time. Dete nije sposobno da uzme pare pa da uzme sebi. Kao sada Lazaru što daje. Samostalan je. Trebaju ljudi da shvate da jednostavno kajem se za postupke koje su loši. Vrlo malo ih imam u životu i pazio sam na taj kodeks časti. To omanuo sam ovaj put zarad ljubavi, zarad promjena, zarad ovoga, nisam očekivao ovakve posledice. Barem ne od osobe kao što je Ivana, koja me stvarno ceni i poštuje, znam kakav sam ja i čovek i otac tom detetu, a i muž bio zauvek. I mogu da ostanem takav zauvek, samo je bitno da, ako već nismo zajedni, da znamo šta je crno, šta je belo. I evo za kraj, oni koji te poštuju, koji te cene, koji žele da ti ajde kažemo, koji žele možda da nose neko tvoje obeleže ili tako nešto, kako mogu ljudi da stupe s tobom u kontakt? Pa evo, preko, ima K2 je i kanal i moj Instagram i moj Facebook profil je transparentan, svaki dan se svakome javim, oni pišu, imate i Kristina Spalević isto Instagram, pišete, tražite, ima mnogo mojih majici raznih vrsta, napravili smo baš ono raznovrsan asortiman, to prodajemo samo ne da bi zaradili, nego evo, ako platimo majicu 1500 dinara i prodamo je za 1800, samo da pokrijemo taj trud
na kvantitet, ne na, na nešto drugo. Onda treba da shvatite da se mi time ne bavimo da bismo preživljavali ili uzimali pare fanovima, nego da bi učinili to da Kristijan ima da, na primjer, ličnu majicu. Evo, sad sam mnogima dao ličnu majicu, potpisuje, bio s njima, sliko se. Moja interakcija s njima je tako, preko majici. Sad će izaći novi CD, spot i pesma, ja i Kristina Spalević i ja i De Niro. Ja i De Niro Kićanović, ja i Kristina Molin Klajd. Sad idem za Beč, pa pravimo ovaj spot za tu pesmu i odmah izbacujemo. Na sajmu knjiga očekujte štand Kristijan Golubović, knjiga se zove Ja, lična autobiografija, prvi tom od 9 tomova koji će izaći u narednih, ajde da kažem, par godina. Prvi tom govori od mog začeća do 1984. godine, neki tamo početak. Znači, imaće visoki stepen interakcije sa mnom i uživo, radim prave stvari, klince dovodimo sa ulice u sale, pomažem humanitarno, deci koje trebaju, invalidima, mnogi su me opseli, misle ima milione, ja pomognem koliko mogu, a zaista ljudima i kažem. Zaista ja ne mogu više ono da dajem 100, 200, 300, 5000, 7000, 3000, stvarno toliko sam se iscedio da sam ja sve pare skoro koje sam ja imao tap, one ostale pare su ostale kod žene na njenom računu, ona ne želi to da mi daje ili mi daje nešto vrlo minimalno da imam da premostim. Ljudi, ja nisam Rockefeller, borim se za svaki dinar, morate da me shvatite, dušu bi vam dao, da dođem da vam gradim kuću za džabe oči. Da vam čistim govna avli oću, sneg da vam čistim, da možete da dođete do škola, do bolnica, oću da gradim, oću da idem kod ljudi, oću da vas branim od zelenaša, od ovoga, da, ali ne mogu ni ja, nisam ja sve moći. Ja bih volio da sam Isus Hristos, da uradim ovako prstima i da nema više bolesti na svetu, ali ne mogu, nisam taj, ipak sam jedan mali grešan čovjek. Ali dobro, evo, Zac si poslao zaista dobru poruku i eto, pozivamo gledaoce da se jave i naravno na sajmu knjiga da potraže tvoju autobiografiju koju verujem da će mnoge ostaviti bez daha. Ja ću je lično potpisivati svakom ko dođe slikanje i imaće jednu mini izložbu mojih slika na kojem će imati priliku i da kupete slike, crteže u stvari. Eto, čuli ste. Hvala ti mnogo, Kristijane, na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.